bolesnika koji su zarađivali ogromne pare, a ne stajali su preko noći. I jedan od razloga zašto sam ja otišao iz Rusije je upravo taj. Čovjek govorio 6 jezika. Bio je ona stara garda Beograđana. Na kraju nađem neku njenu drugaricu sa prve godine i ona mi kaže da je ona bila Ukrajinka, da je umrla od posljedica Černobila. U, Bog te. Kad sam pao na Bernini, kriv je bio vodič koji je obučavao ljude. On je sa severne strane potpuno okovan ledom. Led koji je star sigurno 300-400 godina. Ja sam počeo da klizim, ja sam se bacio na ovu pikoću i stavio sam je ispod pazuha i drljio sam led da bi se zastavio. Noge sam mi maltene visile na dan bi sam dobro. U Moskvi si se znači bio zapalio, a ovdje si se zaledio. Da. Ja kažem, ja sam doživio 2 kliničke smrti, nema ni jedna ni druga veze s vezom, potpuno su drugačije osjećaje. Dešava se da čovjek zbog nedostatka kiselnika, prvi nerv koji strada u organizmu je taj očni, evo, ostane bez kiselnika. Bilo je momenata kada počeo sam da haluciniram. Vidio sam neke životinje kako me napadaju sa svih strana. Ako vi imate kordatu koja je recimo na 10 metara čovjek od čovjeka, konopac je 60 metara i on je smotan negdje na leđima i kad čovjek padne, taj konopac se odmotava. Znači vi samo imate to vrijeme dok se on odmotava da vi presječete konopac. Jer ja sam naučio ono što na izgled izgleda banalno u planini, to je najgore i najopasnije. Zašto je Monte Rosa toliko ubila ljudi? Upravo iz tih razloga. K2, Kilimanjaro, Monte Rosa su neki od najvećih svjetskih vrhova koje je pohodio planinar Milan Pljeskonjić. On je svoj zanimljiv životni put isprepletani biznis poduhvatima počeo iz zlatiborskog sela Rudine. Pozivamo vas da zapratite naš kanal i naše društvene mreže i zahvaljujemo se sponzorima zlatiborskog podcasta, to su Tehnički centar Meridian, Kraljeva voda i Kulturni centar Zlatibor, Zlatibor Press. A sada ide priča Milana Pljeskonjića. Zlatiborski podcast. Milane, hvala što ste došli u Zlatiborski podcast da podelite sa nama vaše bogato iskustvo, da kažemo što iz planinarenja. Ovdje ste i donijeli neke planinarske rekvizite, hvala vam na tome. Dakle, jasno je da će, šta će biti tema u ovom podcastu, ali i vaše iskustvo iz, da kažemo, nekog poslovnog života, s obzirom da ste dugo radili u inostranstvu. Planinarenje i posao su kod vas nekako bili isprepletani. Hvala vam što ste došli da podelite vašu priču ovdje sa našim slušalcima i gledalcima. Hvala i vama na pozivu. Gledao sam neke od vaših emisija, vrlo interesantne i vrlo, da kažem, poučne. U stvari, ovo je neka vrsta galerije, jeli? U ovu galeriju svako može da uđe, da bira, možda tu ima i kiča i jako dobrih stvari, pa svako bira ono što mu odgovara, jel? Baš tako, to ste dobro definisali. Ja bih mogao da vam ne persiram možda. Može, zbog, naravno. To si dobro rekao i to je negdje naša ideja, dakle, da bude dobar sadržaj za svakoga, da može da pronađe nešto što mu je zanimljivo, a da je vezano ovdje za naše mjesto, za Zlatibor. I ja mislim da ste nam vi prvi gost sa Rudina, jel tako? Jesmo imali nekoga da je sa Rudina? Mislim da, eto, prvi predstavnik sela Rudine. Dobro, ako rađen je često kod prodavnice na Rudinama, a jeste, on... jeste, on je čak i dolazio kod nas sa mojim bratom, sarađivao i tako, vrlo interesantan čovjek. Da, pa dobro, on je povezan. To je ta zlatiborska duhovnost, jeli, koja je urođena u nama. Baš tako. Da li je tada u detinjstvu na Rudinama nastala ta ljubav prema planinarenju? Pa, mogu da kažem da, jeste. Znate, kad smo mi deca, uvijek mi vidimo taj venac Čigote, jeli? I još, tako reći, niste ni prohodali, a već razmišljate šta je iza. I onda to vas uvijek vuče da idete negde, da probate da vidite šta se dalje nalazi. I onda kad se popnete, onda sljedeće ono brdo vas vuče, a vidite ono sljedeće koje izgleda višlje, pa onda išao bih i tamo da vidim šta se tamo vidi, dokle se vidi i tako dalje. Od toga je nekako sve počelo. Mada ja kao dete, kažem, bio sam onako poprilično nestašan i
nisam baš bio dobro dete, jel? Pošto je naša kuća na ivici šume, ja kao dete sam, možda sam imao 4-5 godina, bio sam prinuđen uvek, kao, što znate svi, jeli, krave, ovce, stoka, to moralo da se čuva, da se pazi. I meni je nekako pripadalo najviše da čuvam krave. A krave se opet, bila je tu neka livada blizu šume, i onda ja to ostavim u toj livadi i onda krenem kroz šumu, jeli, šuma mi je tada bila vrlo interesantna. Imao sam naravno tu i sela moje drugare sa kojim sam, u to vreme su bili aktuelni oni filmovi sa Dan Svaj Miller, kako se sva glumacova, Tarzana, jeste. I, to je Miller, da. Mi smo to negde gledali, pa smo počeli to da oponašamo Tarzana, jeli, tako da sam ja znao da pređem šumu od naše kuće Sardinama, pa skroz samo preko onih dolina do Pevčaka, tamo gde se groblje nalazi, aha, da nigde ne siđemo na drvo. Znači, sa grane na granu, sa drvo na drvo, birali smo uvek breze, jer su breze savitljive. Jednom prilikom pošao i moj mlađi brat, on je bio mršav, lagan. I mi smo bili tako vešti da smo znali da procenimo pod našom težinom koliko će breza da se savije. A on nas je pratio i uhvati se za ovog breze i breze se savije samo par metara. I sad nije mogo da se vrati ni nazad, nego smo mi sišli s drveta i raširimo ruke i hvatamo ga. Tako da je pao je, ali dobro je prošlo. Nije bilo strašno. Tako, mislim, bilo je tih vrlo interesantnih doživljaja i šume i... Je li bio strah? Je li su roditelji bili zabrinuti? Roditelji su bili stalno zadnji. Ja sam stan, redovno sam bio kritikan, dobio sam batine, pravio sam štete ljudima tamo. Kod nas je bio komšija, Virge su ga zvali, poznat jedan stari Zlatiborac. Jednom prilikom moj ćala je kosio na jednoj strani, on na drugoj. I dolazi on kod mog ćala i kaže, slušaj, Anto, moram nešto da ti kažem, ali prvo da mi obećaš da nećeš da ga biješ. I kaže, sunce ti, šta je napravio? Kaže, dođi vam da vidiš. I vidim ja ovde ćale, ja sam već znao šta me čeka, mislim, to odmah. Čim nešto napravim, ja bežim u šumu, mislim. I šta smo mi radili? Pošto smo mi, nismo mi imali vremena da napasemo krave, jel ti moraš da stojiš pored nje, da gledaš. One su vukle one lance za pripinjanje, a to nama trebalo da postavimo kao lijane, jel? Mi smo se kačili za te stvari i prelazili sa drveta na drvo i tako dalje. I onda mi skratimo taj lanac, ostavimo na kravi jedno 2-3 metra. Uvedem kravu u sredinu deteline, tako da on ne može da vidi da li je njima načeta, da li je ulazila, nego imaju neki trag i tim tragom ja uđem u sredinu, ona pase sredinu jer on kad dođe okolo obiđe, on ne vidi ništa. E, kad je počeo da kosi, on je došao do ostrva i video da je skapirao i odmah. Da je bio gost neki. Mislim, bilo je takvih nekih stvari, ali se sećam kad sam se prvi put popeo na Čigutu. Išli smo da tražimo jelku za novu godinu. Klinci smo bili mnogo mali i gde god smo našli neku jelku, nije nam odgovarale, nisu bile pravilne one grane, jel, nije to bilo to, i mi smo sve da išli dalje i dalje tražići jelku za novu godinu, i tako smo ostali do mraka, jel, do noći. Onda panika, gde je, nema ga da se vrati, zvali su, nigde me nema. Ja sam nekako uspio pomoći da se vratim, tada me ćale vezo za banderu lancem, da spavam ali naravno pokojna majka kao majka uvek se trudila da pusti ga, doneće više, tako. Ja onda obećam da neće više i opet sledeći put opet nastane problem zbog mojeg nestašluka. Bio sam jako nestašan avanturista, jel? E, to me kasnije postane nekako, rudine su postale male. Nije više bilo, meni svaku stopu sam znao, svaki vrh, sve sam, svaku šumu sam znao. Znao sam gde raste, koje drvo. Pa i danas znanje, ako odete u to šume, naći ćete na deblima moj potpis koji je već deformisan, jer je drvo naraslo. Onda
kad sam završio osmi razred, odlučio sam da idem dalje. I sećam se, pošto nisam bio baš neki đak u školi, jeli, nisam mogao ni da se upišem u neku dobru školu, jeli. E onda sam čuo da u Beogradu ima građevinska škola i znao sam da će tamo da me prime, jeli. I sad pokojna mama, ona nije bila za to, međutim, ja sam odlučio, stari brat je bio u školi u Beogradu i on je već završavao, imao neki zeleni kofer njegov, stoji u sobi, ja sam taj kofer zeleni uzeo, spakuo par nekih mojih stvarčica i pravac na cokil na autobus. I ona kad je vidio, ona je trčala za mnom, da me zaustavi, da me vrati. Međutim, u zadnjem momentu ja sam uleteo, vrata se zatvorila, Šiško je bio vozač autobusa i tako sam ja krenuo u Beli svijet odatle, onda sam došao u Beograd prvi put. A izvinite, koji je već neki komšija rekao da će predvideo na osnovu vašeg nestašu kada će vam sve vidjeti? A jeste, to je Virga, on je rekao kad je ušao u Detilinu i kad je razgovarao s mojim čalom, on je faktički predvideo moju sudbinu. On je rekao, nemoj da ga diraš, on ovde ostati neće, on će obići ceo svet, jedino ćeš od njega možda imati neke vajde. A to je znači tad bilo? A to je tad bilo, da. A kakav je bio osjećaj kad ste se popeli na Čigotu prvi put? Pa da, kad sam došao na Čigotu, onda je već bio onako polusumrak, onda se otvorio taj pogled ogroman, daleko, jel? Šta smo mi kao deca, ti vidiš šta je tvoj krug, jel? Nisi znao šta iza tamo ima. I onda to je meni tako ostalo upečatljivo vezano, nekako da bio je špicasti jedan vrh, a to je ono brdo kod Priboja koje se videlo. I ja sam stalno razmišljao kako ću tamo da stignem, kako ću tamo da se popnem. I onda pokušao sam par puta nekako da se izvučem, ali previše to bilo daleko za nas, tako da nisam mogao, ali od tada je to nekako, neka ljubav prema tome je postojala već u tim godinama, tako sam i krenuo. Posle uz posao i upoznaješ ljude, onda kad sam došao u Italiju, naravno sve se promenilo, jeli. Da, o tome ćemo nešto kasnije. U stvari, kako je došlo uopšte do tog odlaska u Italiju? Je li to, s koliko godina ste tamo otišli? Je li to prva zemlja u inostranstvu koje ste bili? Ja sam otišao prvi put 90. godine, 91. sam pošao da radim. Bilo je komplikovano. A prethodno ste već bili u inostranstvu? A ja sam bio u Rusiji. Aha, aha. Ja sam 81. godine otišao u Rusiju. Imao sam jednu pauzu godinu dana, sam bio u Iraku, tada je bio onaj rat Irak-Iran, još uvijek se vodio, pa posle toga se ponovo iz Iraka se ponovo vratio za Rusiju, onda je tu počelo ono previranje u Rusiji, nije baš bilo to vreme sjajno, jeli? I onda sam ja odlučio i napustio sam Rusiju iz više razloga, mada mi tamo ja sam jako lepo živeo u Rusiji, to je za nas strance, to je bio baš onako lep život, da tako kažem. Onda rubalja je bilo, mi smo to menjali na crno, trgovali. Ja sam jedno vreme držao u Moskvi lanac za gramofonske ploče. Tamo je bilo jako puno kolekcionara koji su plaćali celu platu za jednu ploču. Recimo, u to vreme kad sam ja bio, plata jednog profesora na fakultetu, univerzitetu je bila 200 rubalja. Običan radnik ili neko koji je radio imao 120 rubalja platu, a recimo ja sam prodavao jednu onu gramofonsku ploču L33-ku, prodavao sam je za 200, za 300 rubalja, zavisi ako je, da li je bio Deep Purple ili Zeppelin ili... A su to bila neka nova izdanja ili su... Pa to su u to vreme bilo i novih i bilo i starih. Beatlesi, recimo njihova stara izdanja su bila jako skupa za kolekcionare, oni su plaćali ogromne cifre. A kod nas to, ja sam u Beograđanci kupovao to vrlo jeftino. Aha, ja. I onda tako se zarađivalo. Onda, recimo, a kako ste otišli u Rusiju? Jeste otišli kao građevinski radnik? Otišao sam kao građevinski radnik. Kad sam se zaposlio, počeo sam da radim u jednoj firmi kao fizički radnik.
sa završenom tom srednjom građevinskom, je li tako? Da, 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 ali to nije bila uopšte moja profesija, mislim, u tom sektoru, nego to se nekako sve slučajno odigravalo. Ja sam došao kao fizički radnik, pa onda u toj firmi bio neki Đorđe, direktor pokojni, čovjek govorio 6 jezika. Bio je ona stara garda Beograđana, stari Beograđan, i ja sam ušao prvi put njegov stan, ogroman stan, je imao u Rooseveltovoj. U stanu svi zidovi su bili u knjigama i samo je jedan krevet, onaj metalni, ona branda, jeli, on je tu spavao, a čovjek je bio živa enciklopedija. I jednom prilikom radilo se nešto na Novom Beogradu. I on došao, ne znam iz kog razloga, zašto sam mu ja bio simpatičan. Mali, što ti radiš? Pa ja kažem, ja radim ovdje s ovim. I s ovim matorcima? Ja kažem, da. Ali te matretiraju? Pa rekao, ne znam što da kažem. Pa rekao, i daj ne, ja krošalo. Pa znam ja njih, vole oni da matretiraju ove mlađe. Pa ja kažem, ja bi najviše volio kad bi ja imao neku moju ekipu, nas mlađih, pa da se mi sa njima merkamo, jel? On kaže ovako, a jesi ti spreman stvarno za to? Tako, sve na prvu. Da, da. Ja kažem, jesam. Ali možeš ti da napraviš neku tvoju ekipu? Ja kažem, mogu, ali nemam pojma da li mogu, da li mogu. Ja to prihvatam kao neku vrstu šale sa njim. I on kaže meni, evo, slušaj sad, da ima jedan veliki posao, ako ti to napraviš, ja ću da ti dam, ali mali, ne smeš da zezniš. Ja kažem, nema šanse da ja zeznem. I ja stvarno na brzinu sve mlade ljude koji su bili po raznim brigadama pokupim i kažem, dakle, do Đorđević, direktor, i krenemo mi tako da radimo. A šta je bio posao? A posao je bio hotel Jugoslavija, to je bila neka konferencija međunarodna, trebalo je da se promene tepisi svi u hotelu. U holovima, u hotel Jugoslavija u to vreme imao najveći luster u svetu, 30, mislim da je bio 30 metara, cijelom dužinom je bio. I bila je 700 metara kvadratnih jedna sala koja je podeljena onim harmonikam vratima, to se otvaralo i zatvaralo po potrebi. A radio se tepih koji visi u vazduhu. Ne znam da li ste imali prilike neke po tim hotelima, vi idete po tepihu i čini vam se da je debeo tepih, utapa vam noga. U stvari on uopšte nije debeo, nego pored zidova imaju čelični ekseri pod uglom od 45 stepeni, zakovani za šper jedan, i onda ima jedna mašina koja ručno se, hidraulično se zateže tepih i navuče se na te eksere. I on faktički visi u vazduhu. Vi kad gazite, jeste, on ima dole filc, vi kad gazite, on tone, a vraća se noga iza. I a rolne su 4 metra i to treba da se šaša. On imao neki dezen ruže su neke bile, pa su mi angažovali neke žene da to šiju. I on sa onim krivim iglama to se šilo i da se rolna sastavi tačno da bude dezen, da se ne vidi da je to iz rolne. Da, da, da. I onda se napravi krpa od recimo 100 ili 200 kvadrata koju vi treba da nategnete da visi u vazduhu. Vrlo komplikovano. I mi smo to radili smo 24 sata, nismo išli kući na spavanje, nego smo, recimo, jedna ekipa zateže, drugi se izvrnu malo negdje spavaju, pa onda druga nastavi i tako. Mi smo to završili pre roka 11 dana. Jesu vas ovi starijih ekipa u firmi? Pa nismo mogli očima da nas vide. Ja kad sam počeo da radim, radio se blok 45 na Novom Beogradu. I bio je neki Cvetko Gurbet, stari parketar, majstor. Mali, da ideš dole po cigare. I ja odem, strčim ja časkom, donesim cigare. Ja još zadiham, kajem, evo gospodine Cvetka. Zaboravio sam šibicu. Idi po šibicu. Ja šta ću, odem po šibicu. Donesem šibicu. On tako radi, malo raducka ne radi. Ajde ti sad malo. I on tako meni, završi se radno vreme, ja sad idem u kući, jel, ja mlačak, žurim, hoću da idem, imam obaveze, jel. A on ćuti, ništa ne govori.
I kad vidi da sam se ja presuku obuku, on otvori terasu i baci špaklu napolje sa 12. sprata. E sad mali trči, pošto ovo nisi opro, trči, operi i donesi da stavim ja u torbu. Ja kažem, pa svetko dole ćemo kad budemo sišli opraći, pa ćemo, ne, trči, operi špaklu i vrati se gore. Tako, mislim, to je bilo neka vrsta maltretiranja u tom smislu. I zbog toga, a nije on samo bio takav, nego sva ta stara garda tih majstora, ona je te na taj način pokoravala. Možda su i oni kao mlađi to prolazili, pa onda... Oni su još gore stvari pričali, meni su pričali oni, kako su oni, oni su bili još i šamarani od starih majstora, on ti odvali, ako nisi nešto uradio, popiješ šamarčinu samo tako. Nas nisu mogli, nisu, ali ja sam bilo tog maltretiranja. A kako vam je bilo to, kad ste došli u srednju školu, dete ono sa sela, što se kaže, to često pitamo naše goste, dolazak u veliki grad, kako je to izgledalo, gde ste živjeli, gde ste stanovali, kako su vas prihvatili? Pa bilo je, mi smo bili iz cijele bivše Jugoslavije. Sve najgore što nije moglo da se upiše, to se pisalo tamo u građansku školu. Tako da, bilo je to prihvaćeno. Međutim, šta hoću da kažem, škola je bila, ja sam to tek kasnije video, vrlo ozbiljna škola. Vrlo, smatralo se da je to kao neka škola nižeg ranga, jel? Međutim, ovo što nije bilo tako. Ja sam, recimo, učio u toj građevinskoj školi, učio sam ono što danas deca uče na građevinskom fakultetu. Ja sam tada u školi za kave radnike učio to. Učili smo građevinske materijale, učili smo statiku. Ja sam zarađivao pare na nacisnoj geometriji, crtao sam onim koji nisu znali projektovanje puta sa linijama iz nacisne geometrije. Možete li vjerovati, to se učilo tada u toj srednjoj školi, da kažem zanac, to je bio zanac. Eto, to je. A sad to se uči sad i na fakultetu i na višim školama i tako dalje. Ali je ovde u Čajetini je isto bila jako dobra škola. Bez obzira što je to bila mala sredina, ali neke stvari iz ove čajetinske škole koje sam ja ovde naučio, meni su, mogu da kažem, promenile život u određenim momentima. Upoznao sam neke ljude zahvaljujući nekim stvarima koje su mi slučajno ostale u memoriji. I onda to je neki ključ koji ti otvori neka vrata gde si najmanje očekivao da ćeš da stigneš, recimo. Bilo je takvih slučajeva. Da, da. Recimo, desilo mi se ovde, ne mogu da se setim njenog imena, bila jedna nastavnica, prodavala je muzičko. Crna je jedna, ona je bila mlađa, tada paš frizura imala, i ona je nama na muzičko donosila ploče, ona je 45, 45-ice su se zvale, i pustala nam muziku klasičnu. I mi smo bili dužni da saslušamo, da zapamtimo, ona je opisivala u detalje šta ta muzika opisuje, pa smo mi morali posle da pogodimo kada ona promeni ploču i pusti početak te muzike, ja kažemo, je to taj kompozitor dočarava to i to. I tako je ona pustala Bedežik Smetanu, Vultava se zove. Da, da. I normalno opisivala ceo tok ceo tok muzičke što ona predstavlja, neku tvrđavu rast pored koje protiče reka Vultava, pa onda kako vile noći igraju kolo na toj reci i tako dalje i tako dalje. Jednom prilikom mi se desilo u Italiji da sam sjedeo opet zahvaljujući drugoj muzici koju sam zapatio. Došli smo u Milansku skalu, trebala je da se restaurira Milanska skala. I tu je sada jedan gospodin, ja nisam znao ni ko je direktor Milanske skale, ni ko je zamenik, ni ko je, nemam pojma, sam, mislim, totalno drugi svet za mene. I u pozadini je počelo da svira Vultava. Ja sam rekao, ovo je Vultava, sada protiče pored reke Rast i počinje kolo vilo sa lepršivim belim halinama i vezenim dole. I nastavio sam tu priču koju sam ja zapamtio u osnovnoj školi. I ustao čovjek iz stola, onako crn, da gospodine, bravo, vrlo dobro ste to pročitali. Pružio mi ruku i predstavio, ja sam direktor Milanske skale, muti dirigent.
Sad, nije bilo nikakve šanse da vi tog čovjeka sretnete, da upoznate. Nije bilo teorije. A kako sam došao do Milanske skale? Bili smo u planinskom domu negdje u Alpama. I jednom momentu, u veliki sto, znate kako je u planinskim domovima? Ne? Da, da. Tu nema, svi su ljudi isti, nema socijalnih slojeva, jeli? I u jednom momentu, tako smo, malo smo bili svi onako popili, malo zagrejani, u jednom momentu dune tako jak vetar i otvori prozor na, na planinskom domu, baš ga onako zalupi ga i fijuče vetar, to je prosto nevjerojatan taj zvuk. I sad ovaj, taj čovjek iz planinskog doma, na italijanskom se to kaže rifugio, jel, rifugista, jel, ustaje da zatvori taj prozor. Ja kažem, ostavi da čujemo tu Rossinijevu operu još malo. Iza treće, četvrto mjesto od mene ustaje čovjek i kaže, da, da, dobro ste rekli, Rossinijeva opera, Guglielmo Tell. Ja kažem, tačno Guglielmo Tell, sad se reko prevrći u kola, odlično, to muzika dečara. I zaista jeste tako. Izvinite. U toj operi, recimo, prikazuje se jedna švajcarska istorija jednog narodnog heroja i tako dalje. Da, William Tell, da, da. Da, da, William Tell, gdje je on, njega sada zatvoraju, da ne pričam celu operu, evo, zatvoraju ga i voze ga u tvrđavu gdje treba da provede zatvoren ceo život. I u jednom momentu počinje ta orkanska oluja, kola se prevrću, on se spaša, uzima strelu i ubija tog austrougarskog tamo koji je bio glavni za Švajcarsku. I od tada Švajcarska postaje nezavisna. Da. Zaista, kad vi slušate tu muziku, taj moment je fantastično, muzika vam to, i onaj ko se u muziku ne razume, ono osjeti taj moment tog vetra kroz muziku kada ovaj, kad se to čuje. E, taj čovjek me doveo do Milanske skale. On mi rekao, čime se vi bavite, gospodine? Ja kažem, sad će biti tender, pa ako ste zainteresovani, ja mogu da vas povežem. I on me se zaista povezao tamo, tako sam došao do njega. Znači, ta, ono, poznavanje muzičkog iz osnovne škole nam je donijelo. Eto što je uradila Četinska škola. Da. Dobra poruka da treba paziti na svim časovima, jer nikad ne znate kad vam to zaista može zatrebati. Da vam kažem iskreno, a u to vrijeme, u tim našim školama se učilo mnogo dobrih stvari. Žao mi je što to nije više tako. Zaista nije više tako, ali je to te humanističke nauke koje su kod nas ipak koliko toliko je rađeno na tome, bile su vrlo važne. Kultura nosi naciju. Znate, koliko je u naciji kulture, toliko je nacija moćna. Kultura ne smije da se zapostavi. Jasno. Kako je došlo do tog odlaska u Rusiju? Pa u Rusiji sam otišao zahvaljujući tom Đorđeviću, direktoru. Pošto smo mi imali posle toga još neke poslove i sve smo mi to odradili. I on je bio tako nekako vrlo čudan čovjek. Jedno jutro meni stiže telegram kući iz firme. Ja se uplašio, šta je sad? Hitan sastanak. Ja se skupim i odem na sastanak i sedim ovako sa njim. Ja kajam, Đole, slušaj mali, ima jedan veliki problem. Ja kajam, pa koji je problem? Moraš ujutro da ideš u Moskvu. Kako u Moskvu? Ne znam jezik, ne znam ništa. Ne, skupiti ove tvoje. Ti moraš da ideš prvi, da vidiš tamo šta, kako, a poslije će doći ovi. A koje je vaša preduzeće bilo? Keramika Beograd se zove. Ja kažem, Đole, ali ja nikad nisam bio tamo. To nema veze. Ja kažem, pa Đole, ja kako će se nađem tamo? Čekat će tebe jedan čovjek na aerodromu, nemoj ti ništa da se sikiraš. Ta sam imao 20 neku godinu, imam pojma. Ja kažem, je li Đolo stvarno mora da ide? On gleda ovako, ti misliš da ja šaljem telegrama onako radi zezanja? Pa rekao, dobro. Idi kući,
spakuj, lepo da se obučeš, uzeš gospodin čovek, mi tamo šaljemo nekoga koja osvetli naš obraz. Ne mogu ja pošaljem ove matorce, ova spadala ovde da me brukaju po Rusiji. Moram vas da šaljem, a ti mali ne modelu. Ja kajem dobro, ja dođem kući, tek se oženio. Dete, tek se rodilo. Šta da radim, kažem sad, ako ovo prokuckam, neće biti dobro. Ja se spakujem stvarno i odem se Moskvu. Dođem tom, čovjek me sačeka. Radili smo tada u to vreme, to je bio najveći institut za bioorgansku hemiju, koji se nalazi na Biljajevu. To je 12 grada koncipirano u jedan lanac i ispod svake zgrade je bilo 3 etaže pod zemljom. Jedan je bio tehnički etaž, drugi je bio za posebna ispitivanja i prvi pod zemljom bio zona odiha, kako kažu Rusi, zona odmora. Tu je bilo napravljeno, ljudi nisu, Rusi nisu mogli da veruju kad sam ih dovodio tamo. Kako je to napravljeno? Su bile veštačka jezera, reke, veštačko drveće. Pod zemljom? Pod zemljom, da. Tu su dolazili naučnici koji rade u laboratorijama, a posle siđu dole malo da odmaraju. Jasno, da. I u Rusiji... A ne mogu da budu nad zemljom zbog vremena, zbog klime, ako je u zimskim mesecima. Aha. U Rusiji brzo sam se snašao jer sam brzo naučio jezik. Desilo mi se isto tako, kroz jednu priču, u jednom večer u restoranu smo sedeli, bilo je nas 12 Jugoslovena. Tu su bili i Slovenci, u to vreme je bio jedan Slovenac koji imao svoj helikopter, što za nas bilo nepojmljivo. Jugoslavija, komunistička zemlja. Ali on imao privatnu firmu sa ocem i svu elektroniku za laboratorije su radili Slovenci. I skupili se mi u tom restoranu, a stanovali smo u hotelu od Akademije nauka. Samo ljudi koji su vezani za Akademiju nauka mogli su da stanuju u tom hotelu. I sad ono, u svakom to vreme je bilo tako. U svakom restoranu imao je varijete, oni to zovu varijete, znači muzički program. Tu je bila muzika koja, muzikanti su bili svi školovani ljudi, jeli, muzičari školovani, koji su izvodili neki svoj program, a posle su svirali za pare, jeli, za ko da i tako dalje. I pošto svi Jugoslaveni su bili puni para, svi su nešto švercovali, muljali, svi su imali gomile tih rubalja. S tim rubaljama ništa nisi mogao, mogao si samo da ih potrošiš tamo, nisi mogao da ih izneseš, nisi mogao da... Da menjaš, drugo, ja. Onda to se bahatilo tamo, trošilo se tih rubalja. I mi smo sedeli, a preko puta nas ovako je bio drugi sto, sedela je druga grupa ljudi. Rusi sve. Ali imalo i Rusa Azijata po facama se vidi. Da. Kazaci tamo i to. Da. I ovi naši doneli note. Naučili muzičari i našu muziku da sviraju. Po notama. I ovi sam poručili plaći. Ja kajem ljudi, o daj pustite ove Ruse malo da i oni vidiš da ljudi ne mogu od nas da dođe, a pokušavaju bezbroj puta. Nemojte to da radite, daj. Ma kakvi Rusi, nema. I samo pare i teraj dalje. Ja vidim da ne vredi. Ja vidim da ovi Rusi nije im baš po facama, ti zaključuješ da to nije to. Jednom momentu ja ustanem i izvodim ovaj štos. Ama sam, zamenio sam bio nešto novca i prodao sam jedno 10 tih ploča. Velika količina novca bila. Ja izvodim ona jedan štos kod muzičara i kažem, evo, sad ćete da svirate 10 nacionalnih ruskih pesama. A posebno prvu ćete da svirate Paruči Galjici. To je ona pesma koja govori kad su se delili Belogaderci i Crvena Armijenci, braće pa se ubijali među sobom, tako dalje. To je jedno vreme bila i zabranjena pesma kod njih, ali po kafanama se pevalo, jeli, nije bio problem. I oni, i kaže ovaj muzikant koji najavljuje, ja sam rekao, to je pozdrav ovim našim susjedima za stolom, od nas Jugoslovena. I on stvarno najavljuje iz sunčane i solnične Jugoslavije dla ruskih druzej.
i tako počne ta muzika. Istog momenta za moj sto je donešeno 12 flaša šampanjca. Jedna flaša šampanjca je bila jedna plata. Ja sam se našao u čudu. Tu je poslije počela rasprava između nas i njih. Ustane jedan gospodin i kaže meni, vi ste iz Slovenije, ako nam dam. Pa ja znam više o vašoj zemlji nego vi. Ja kažem, moguće, ali ja sam siguran da rekao, ja znam isto tako više o vašoj zemlji nego vi. E, kaže, to nije moguće. Ja kažem, moguće. 10 pitanja vi meni, 10 ja vama. I tako smo mi krenuli. A ja kad sam polazio taj put za Rusiju, u moje ruke slučajno dođe knjiga Orijane Falači, 100 pitanja Brežnjevu. Da, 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 čuvena italijanska novinara yes. koja... Ja nisam nešto puno čitao knjige, ali kad čitam, ja pročitam. Ali pravi, očigledno. I između ostalog, tamo su bila malo onako i škativa pitanja, recimo ona pita Brežnjeva, dobro, Moskva je u to vreme imala 7 miliona stanovnika, sad ima 20 miliona, kako se snabdeva, pošto je u to vreme bilo snabdevanje, kritično uvijek su bili redovi, ona ga peckala na taj način i to. I on joj odgovara, u Moskvi podnosio bi ima 3000 pijaca. I što je istina. I ja pitam njega, rekao, znate vi koliko ima pijaca u Moskvi? A ona počinje da napravi čerjomuški, riški, rinok, ovaj, onaj, jako pa tako ćemo onda ujutru da nabrajamo, rekao, ili znate ili ne znate. I lupio neku cifru, nema veze s vezom. Ja kažem, niste pogodili, 1-0 za mene. Ne, kako nisam? Ne. Ja kažem, ja ću vama doneti dokaz sa najzvaničnijeg mjesta u vašoj državi, da ste vi pogrešili. I tako, povedim ja 9-8. Koja su bila pitanja o Jugoslaviji? A bila su, on počeo da me pita o šahistima, o Gligoriću, o tako nekim stvarima. Nešto sam znao, nešto nisam znao. I on meni kaže, donesi mi taj dokaz da vidim. I ja odem u sobu i donesem knjigu Orijane Falači. Evo, to rekao Brežnjev ili sam ja izmislio? I čovjek se predao. Dogo je bio ko izgubi plaća. Jak je bio. Meni bilo žao, ja kažem, ko znao, znajući da Rusi imaju male plate. Mada taj čovjek meni delao onako, skroz nekako drugačije, nije mi ličio puno na Rusa. Završi se to, mi smo ostali negdje do 4 ujutru, ja na posao ujutru, i bila je neka sekretarica Svetlana, ja sam bio bezobrazan, svako jutro sam svraćao kod nje na čaj. Ja ulazim i ona kaže, to reaj se mali, skloni se, to reaj se, izlazi, dolazi glavni bos i si lud, beži. Ja kao, baš sam rigao, meni nije bos, moj bos sedi reku u Beogradu, moj izlazi napolje kad ti govorim brzo. Vidim, ja uzmovalo se obezbeđenje, rekao, dobro, čekaj, popijem, saj, rekao, sinom sam se napio, moram dođi sebi, ženom, pustim vam. Ma urla ona na mene, ja kajem, dobro, ajde, ja, sad ću ja, rej, ja odim u WC. Čujem ja, tutnje sve kroz hodnike trče, viš, ne? Ja izlazim, počušu već sa šoljom čaja, nisam ni popio naj čaj, izlazim sa onom šoljom, kad ulazim na vrata, gospodin je, mislim da smo bili zajedno. Ja gledam njega, on gleda mene, otkud vi ovdje, pa reko ja ovdje radim. A ja reko, otkud vi ovdje? Kaže, ovo je moje carstvo. Tako kaže carstvo? Da, ovo je moje carstvo. A ova Svetlana sekretarica se skamenila ovako. Ništa joj nije jasno, ali meni nije jasno. Ne znam ko je čovjek uopšte. Ja ovako pomolim glavu, vidim zil stoji parkira. Kad sam vidio zil, ja se oladio. Zildovi su vozili samo predsjednici i glavni u centralnom komitetu. Oni su imali pravo na čajka ili na zil. Nije mi to je znači nešto posebno. Ja rekao da nije došao predsjednik koju pitanju. Ne kapiram ošte da je to on. Da je njegovo vozilo.
Nisam znao da je on član Politbiroa Centralnog komiteta. Ispostavi se da je to bio direktor Instituta za bioorgansku hemiju. I on mene uvede u kancelariju. Pita me, šta ti radiš ovdje? Ja mu kažem, ako ja sam ispred te i te firme, to i to. Kaže on, slušaj mali, ne smiješ nikom da kažeš da si bio sa mnom. Vidiš ove kada bešnjike, pratit će te u stopu, sve o tebi znam. A čekaj, to je baš bio ovaj što ste postavljali pitanja? Da, baš on. Da, baš on. Šta se desi? Kad smo došli, on meni kaže, ova firma treba nama da isporuči vaše nameštaje. Ovo se uopšte meni ne sviđa. Možeš ti zazovneš svog direktora da mu kažeš da ovo i ovo izbaci, ima u Italiji garnitura, ja ću mu poslati slike kako ona izgleda, ja to hoću da mi daju. Za uzvrat, mi sada treba da radimo prezidijum Akademije nauka, ja ću to da vam pomognem. Ja gledam, rekao, da li je moguće? Ja kažem, znate šta, ne mogu da garantujem, ali ja mogu da pokušam, rekao. Ja sam vrlo sitan radnik, rekao, ne znam da li će uspjeti. Ja nazovem Đorđevića, direktora, i kažem, Đole, znaš ti s kim sam ja bio noćas? On kaže, ne znam, rekao, bio sam sa glavnim bosom sa instituta. Ma daj, malo njemu da upetaš tu. Ja kažem, Đole, bio sam sa čovekom, šta je, tebi vozi gazil, bre, si normal. Ne, to je nemoguće. Evo, mislim, ne vere mi čovjek. Ja kažem, Đole, majke mi rođene, stvarno imam kontakt. A mi smo radili preko Zagrebačke industrogradnje. A druga naša firma koja smo mi bili kooperativ bio Progres. A sad ja tamo došao malte neki majstorčić, jel? Ne uklapa se ništa. Ja ne mogu da ubedim Đorđevića, ja kažem, Đole, molim te, uzmi avion i dođi ujutru ovdje. Dođi u Moskvu, dođi da se uveriš. Kaže, mali, ubit ću te, vratit ću te istog momenta, budeš na me slago. Ja kažem, Đole, kad ja kažem, dođi, čovjek mi je rekao, ne smijem nikom ništa da pričam, ali dođi da vidiš. I stvarno, Đorđević dođe, avion sutra dan. Ja ga odvedem. On je boravio samo taj dan na institutu. Mi smo završili zgradu, sve. On nije nijednom više došao. I kad je došao, počeo da radi, kad je sve završeno, ozrači se u laboratoriji i umre u 49 godina. A o, Bog. Da. Ja sam, zahvaljujući njemu, uspeo da dobijem na tenderu Akademiju nauka, odnosno industrogradnja, Progres i svi bili koji si, on mi dao sve što treba. Da. Sve mi spakuo i rekao to tako. Je li to, jel te to donalo neki bolji položaj poslije u firmi? A jeste, nisam više radio. Onda sam bio spoljni momak, onda mi se otvorilo, onda počela je saradnja sa ambasadom. U to vreme bio Marko, bio je pre Orlandića je bio, Čiča su ga zvali, on je bio saborac sa mojim stricom pokojnim. Bogdan Pljeskonjić je poginuo u Bijoj Partizanima, poginuo je 9. januara na Ivanjici. Čak u Rudinama je na školi stajala tabla, nažalost danas je skinuta, ne znam iz kog razloga. On je bio sa njim u ratu zajedno i tako smo se mi i upoznali. Ambasada nije mogla da završava neke stvari. I onda su to završavali preko mene. Recimo, kada je trebalo da promene pare, oni nisu smeli na mene, oni su morali da menjaju u banci. A kurs je bio katastrofalan u banci. Dobijete 82 kopejke za jednu marku. A na crno 120 ili 150. I tako nekih sitnica, recimo, kad su trebali neke avionske karte, recimo, volili su svi da krstare. Bilo je neko krstarenje brodovima. I za Ruse u rubljima to je bilo 800.000 rubalja. Za naše je to bilo sitnica. A ako se plaća u markama ili u dolarima, to je bilo već ozbiljnija cifra, 5-6.000 dolara. A ja sam, zahvaljujući njima, imao mogućnosti da to sve platim u rubljima.
Tako da se svi smo jurili, saletali sa svih strana da, da bi tamo nekako mogli da vežemo. Ja. Recimo, desilo se kad je Ester Lauder otvorila prvu prodavnicu u Moskvi. To prva, prvo je došao McDonald's od zapadnih firme, pa je posle došao... Koja je to godina bila možda? 80? To je bilo tu negde bliže početku, krajem 80. Da, kad 80, je krenuo da omekšava, jasno. I ja sam dolazio na otvaranje i upustio sam tu bakicu Ester Lauder. Pa da, sasvim očekivan. I u stvari upoznao sam jednu njenu manekenku koja se zvala Margarita i postali smo dobri prijatelji, tako da sam imao, kad god mi je trebao neki parfem dobar, skup, ja odem kod njih i kažem, plaćao sam ja to naravno, ali plaćao sam u rubljama, ali to uopšte nije bilo velika cifra za nas. Ja kupim te parfeme koji su bili stvarno vrhunski originalni, onda gde god mi je trebalo nešto da podmešam, ja to prosto. Nisam imao uopšte problem, nikakav. Onda pri kraju Đorđević me je nagradio, nisam uopšte više bio... Ma ja, kako gradilište. Kako gradilište, sve što je trebalo išlo je preko mene. Onda nisu znali kako mesto radno da mi izmisle nego nabavljač. Pa sam mislio da nabavljam. Da, nije bilo nekih menadžera, da tako da, kažem. Ali bio neki Moma se zvao, on je bio predstavnik. To već bliže kraju. On je bio kao predstavnik, međutim, jako loše je radio. Nije bio baš nešto sposoban čovjek. I meni Đole kaže, mali, ja ovog mora da vratim nazad, jer smeš ti tamo da ostaneš još. I ja kažem, Đole, ovde je počeli da se ubijaju svaki dan. Neko gine. Bilo je momaka koji su zarađivali ogromne pare, ali nestajali su preko noći. I jedan od razloga zašto sam ja otišao iz Rusije je upravo taj. Toliko je bilo kriminala, toliko je bilo tih nekih stvari koje, ako neko primeti da imaš malo više novca, nisi bio nigde siguran, ni u kući. Tako sam prvi put doživao kliničku smrt u Moskvi. Pokušali su da me otruju. To je bilo neko trovanje alkoholom, je li tako? Alkohol, jes, da. To je bilo prosto nevjerovatno. Ja ne znam ošte kako sam prije. Ali to je kad vas, kažem, kad imate sreće, Bog vas pogleda. A sa mnom je bio jedan četinac naš odavde. Kolega moj, Josip Parketar. Aha. I ja sam došao sa njim u stan, on me doveo i meni u jednom momentu bilo onako lakše, mislio sam, a bili ste u nekom izlasku da kažeš bio moj rođendan. Ja u životu nikad nisam slavio rođendan, ali tad rešim da slavim. Nikad u životu žensku na ulici nisam zaustavio, tad sam je zaustavio. Nikad u životu nisam u Moskvi otišao metro, samo taksi. Ta sam prvi put sišao u metro. I celo je društvo bilo u restoranu, sve to bilo tamo raspoređeno, i ruski prijatelji, i naši Jugosloveni, i sve. Ja rešim da dođe metro. I zadnji vagon i prvi vagon, tu ima razlike možda jedno stotinak metara. Ja izlazim, i devojka ide u susret meni. Skroz ovako uvijena kosa, skroz do kolena maltene kosa. Meni to bilo onako interesantno, neverovatno izgleda. I ona ide meni u susret, ja njoj. Ja nju zastavim. I kaže, nemojte se plašiti, meni je danas rođena. Čeka me cijelo društvo, nemam nikoga sa mnom. Da li bi ti htjela da pođeš sa mnom na moj rođendan? Ono se trgla onako, gledam. Ja kajem, ja ću tebi sada platim taksi odavde, da ti se ne bojiš. Restoran je taj i taj. Ti uđeš unutra, vidjet ćeš da samo stoji veliko društvo, ima i Rusa i ovih i onih, a rekao, ja ću drugim taksijem doći, ako se ti bojiš, diš sa mnom. I ona kaže, da, mogu da dođem taksijem, ali ne želim sad da idem sa vama. I tako i bude. Ja je platim taksi, ona dođe tamo. I ona me je spasila. Na kraju. Mi smo popili jedno, dva, tri pića.
Ništa više, meni odjednom loše, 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 loše. Ja vidim da se nešto čudno dešava sa mnom, ne? Počinjem da govorim, vidim neku buktinju ispred očiju, stalno nikako da se otresem te buknje. Ja sam ušao u WC i držao sam glavu, ovaj deo glave pod česmu, hladna voda. Ma ne vredi ništa. Ja zovnem ovoga našeg četinca, kažem, vodi me u kući u stan. Nije mi dobro. I on stvarno u ostavljanju tamo bio jedan drugi kolega, pare da se to sve reguliše, plati, jel, i ja u stan. Dođem u stan i odmah se uvalim u kadu sa hladnom vodom. Legnem nadajući se da će to da me prođe. I u tom momentu meni činilo mi se, bilo mi lakše. Ja kažem, Joske, ajte vi kući, bit će meni bolje. I kažem, malo je, rekao, i ti, hvala ti puno što si došla, ajde ti kuće. Međutim, ona kaže, ne, ja ću ostati još. I ona ostane. I u jednom momentu ja počinjem da vidim 10 ovako poređenih telefona. Bila mi je natkasnica s telefonom pored kreveta. I počinje čuka da ono, cak, cak. Polako počinje da pada puls. Gasiš se. Ja vidim da je situacija vrlo nezgodna i osam mi spava, spava mi se ono, kao da ja njoj kažem, reku, zovi hitnu pomoć. I u tom momentu ja počinjem da letim stravičnom brzinom. Kao kroz neki tunel, kao kroz neku cev. Tu neke hiljade čestica nekih prolazi kroz mene, ali to je tako prijatan osjećaj. Da ti prosto jednostavno odmaraš se od toga, ne želiš da se, baš prija, umiranje to je najprijatnije osjećaj. I u jednom momentu i ja vidim sebe na krevetu, kako ležim, i vidim nju, i čujem ja nju. Ona ne zna da kaže broj i ulicu hitnoj pomoći. Ja hoću da se vratim da joj kažem. I vidim nju kada ona spusta slušalicu i strčava napolje da vidi broj na zgradi. I vraća se. Ja se više ničeg ne sjećam. To je bilo zadnje. I ujutru u bolnici se sjećam samo kad sam se probudio, onaj smrad spaljenih glačica ovdje, to mi je prvi onaj osjećaj koji sam, kad sam se probudio, osjetio sam taj miris, to je kad ti onaj aparat, on za reanimaciju, spavio, jesu, da. Eto, ona me je spasila. A šta je bio uzrok na kraju? Trovanje alkohola? Trovanje alkohola, da. Nešto su stavili, ono, trali, po moje gruboj procjene, mada Rusi nikad nisi htjeli da kažu do kraja šta je pitanje bilo. Aha. Ali ja pretpostavljam. Ali nisam ja sam popio 3 čašice, nisam više. A jesi ti pio samo to ili je još neko? Pa ono... Samo sam ja pio. Samo sam tu vrstu konjaka, to je bio armenski konjak. Samo sam tu vrstu konjaka ja pio, niko više. Tako je se desilo. I ja sam posle da se zahvalim toj devojci, jel, pitao sam šta ti želiš, jel mogu nešto da uradim za tebe? I ona meni kaže, ja volim da crtam, ali u Moskvi nema ananas da se kupi. Možeš ti negdje da mi nabaviš pravi ananas? Ja ujutro krenem ženu telefonom i kažem, idi na cvetku u pijacu ili negdje i kupi mi 2-3 ananasa, najveća i najbolja. Pa što će ti? Ma ne pitam te ništa, idi na pijacu, kupi to i šalji kako god znaš. A Bane neki je bio direktor JAT-a, bio sam jako dobar sa njim. Idi, taži Baneta, nek to pošalje avionom da stigne odmah u Moskvu. I sutradan ja dođem kod nje i kažem, evo, ananas. Mula bila oduševljena. I pogubimo se, ali mene je stalo nešto kopkalo da saznam. Ja sam znao da je ona bila na Lomonosovu, 4. godina. Imao sam zabeleženo ime i prezime. Tražio sam, nikako nisam mogao da nađem. Na kraju nađem neku njenu drugaricu sa 1. godine i ona mi kaže da je ona bila Ukrajinka, da je umrla od posljedica Černobila. Bog te. Tako da nikad je posle više toga nisam sreo. A šta je studirala isto nešto?
Pa ona je, mislim da je nešto u vezi slikarstva bilo u likovnoj akademiji, tako nešto. Zato mi je i tražila Ana. Jasno, jasno. Slikala je. Da, ali možda je amaterska. Eto, tako se to dešavalo u Rusiji, imao sam jako... A jesi tokom boravka u Rusiji taj, ono, za planinarenjem, jesi se bavio time tamo, jesi to tamo... Ne, uopšte nikakve, ali zahvaljujući Ovčinjikovu, koji je bio dobro konotiran u tim naučnim krugovima, on je bio veliki čovek, on je meni govorio da on ima prijatelje u Italiji, pošto smo mi sarađivali puno s Italijanima, kupovali smo nameštaj od njih i tako dalje i tako dalje, i on je meni govorio, ako ti ne možeš nešto da ja imam, ja tamo jednog profesora na biohemiji koji bi možda mogao da mi pomogne. I ja sam sve beležio telefon tih ljudi. Kad sam došao kasnije u Italiju, ja sam već imao te brojeve od tih ljudi. Imao sam brojeve od tih ljudi i onda sam počeo da koristim te veze. Tako sam ja počeo sa tim na naučno-istraživačkim ekspedicijama, zahvaljujući tim ljudima. Jer ja sam pravio ekspedicije koje su uglavnom bile vezane za medicinu. Koje su bile zapravo oglede, da kako kažem. Jes, to su bili oglede, tačno tako. I radili smo, recimo, distribuciju aspirina na 3000 metara, pa na 4, pa i na većim visinama i tako dalje. Oni to posmatraju kako se on distribuira i kojom brzinom uzimaju vam uzor krvi, jel, na... Pa znači ti si bio otprilike kao neko zamorče. Pa da, eto tako. Mislim, moja porodica nikad nije znala za to, ali radio sam to, da. Jer to, onda vi nemate nikakvih troškova. Vama plati put, plate vam sve, dobijete onda, recimo, ja sam jako puno fotografisao. I kad smo radili te naučno-istraživačke ekspedicije, vi dobijete, mi smo uglavnom koristili one 50 tasa Fujichrom dijapozitive. I vi dobijete 50 filmova, svaki je numerisan. Kad se završi ekspedicija, vi morate da vratite svaki film pod brojem koji su vam dati, bio on pokvaren ili ovakav ili loš, uopšte nebitno, a morate vratiti sve. Nemate pravo da objavljujete ništa. Vi potpisujete, kada idemo mi potpisujemo ugovor da predamo sve filmove i da nemamo prava na nikako objavljivanje. Ja sam imao klauzure, recimo, gde sam bio obavezan 10 godina da ćutim. Nema publikovanja tih stvari, apsolutno... Uopšto da ne govori šta si radio. Ništa. Znači ovo sad, tad nisi mogo da ispričaš ovo sada što pričaš. Da, no nije. Recimo, radili smo neku vrstu gume, mislim da to koriste piloti. One maske njihove, jer oni kad se katapultiraju na 5-6 hiljada metara, oni su gledali kako se ona skuplja od hladnoće na tim visinama i kako deluje na obraze. Eto, to smo recimo radili i to smo bili obavezni isto da potpišemo da... A kako je došlo do tog posla? Znači ti rešavaš da ideš iz Rusije... Kako nisi razmišljao da staneš u Beogradu da radiš? Ja dolazim iz Rusije, tamo vidiš te Alpe svaki dan, a stanovo sam u Monci. Iz Monce sa mog prozora ja sam vidio Monte Rosu. Kad je sunčan dan, vidi se Monte Rosa. To te stalno vuče i stalno se pitaš kad ću da krenem tamo. I onda pomalo smo mi prvo počeli da krećem. Ja sam prvo što sam uradio, išao sam na kurs za penjanje. Da. To vreme bila jedna gospođa živjela sa mnom i meni kaže, dobro Milone, kud ćeš da se ubiješ, evo ima ova zgrada, osmi sprat, vidi brate, skoči od ozgo, ja ću te pokupiti transport, što mi pravi strošak da plaćam helikopter, da te tražim negde, aman čoveče, okani se toga, ja kajem, nema šanse, ja sam krenuo, idem i gotovo. I tako sam ja, prvo što sam uradio, završio sam taj kurs za penjaj. Onda kad sam završio... Onda kad sam završio, taj učenio sam se u jedan klub. U tom klubu imao sam nešto slično poput toj moje firme u kojoj sam radio. Bio je deo matoraca koji je samo interesio planinski dom gde će dobro da se krka i da se jede. Ništa drugo. I bila je druga polovina klupa mladih ljudi koji su bili željni istraživanja, željni svega. I ja sam tu te mlađe ljude oko sebe okupljao.
I bilo jako puno i mešano, bilo puno devojaka u tom klubu. Tako sam ja krenuo, onda smo mi počeli da pravimo plan i program. Šta ćemo, gde ćemo da idemo, da li da krenemo ovako, onda imao sam ja tu, već počeo sam malu firmu neku moju, i ja sam bio prvi sponsor te firme, te, to kluba. Kluba, aha. Da, ja sam sponzorisao, kad nije bilo dovoljno para, kao što sam razmišljao, recimo ovde u Čajetini, jeli, ako treba nešto ovaj, da se pokrene, bit će mi drago da to, da se tako krene, predlagao sam ja, Đolo zna, ovaj, tako sam i tamo. Onda je, nastao je problem, uvek a firma je, koja se bavila čime? Firma za... Ja sam radio dosta sa parketom i sportskim dvoranama. Kasnije sam radio... Ja, ovo što, to što ti je bio posao vam... Posle kasnije sam radio i neke vrlo ozbiljne restauracije u, u Kraljevskoj ili u Monci. Da, pomenuo si skalu, da, da. Radio sam recimo crku koju kompletno oslikao Ticijanom. To je parket star 400 godina, mislim najstariji u, u Evropi. Gde su kolenima a, monahinje koje se klanjaju kada se mole Bogu ne kleče i oni su kolenima 4 cm drvo probile vekovima. Jasno. Došlo je do, do katrana. Do. Ovaj, najveći problem je bio novac. Nedostatak novca. Sve to koštalo. I onda sam ja počeo da zivkam te ljude. Da li može nešto ovako, može li onako, onda počeo sam da skupljam i onda jedno... Došao ovih kontakata koje si imao od kontakata, ja sam došao do tih ljudi koji su se bavili istraživanjima razno raznih stvari i onda oni su mi predlagali, ako recimo imali su ozbiljan klub koji im je tražio za, za te probe 15 ili 20 hiljada, onda su bile 15 miliona lira, ja, to su bile lire u to vreme, ja sam u pola cene. I tako smo mi krenuli. Da je god je bilo nešto, mi smo to obarali i prihvatali. Nama je više bilo bitno, no mi tamo odemo. Ja, ja. Nama nije bitno šta će biti s nama. Ja, ti si imao tad nekih 30 nešto godina. A tako, ja, meni je bilo samo da putujem i da se pentram, da vidim i tako dalje. A u toj tvojoj ekipi tih planinara, je li bilo neki koji su već imali iskustvo penjanja Alpe? Da, jasno, jeste. Bilo je, bilo instruktora alpinizma. Kad sam pao na Bernini, kriv je bio čovek koji je bio vodič, koji je obučavao ljude, polagao za licencu da bude profesor za alpinizam. A kad se, kad se to desilo? Pa to je bilo, ja mislim, 2000... Tu negde, možda... Da, i kako je, kako je to? Pa mi smo se peli na, na Berninu, severni deo. Koja je to visina? To je 4100 metara. Taj vrh, on je sa severne strane potpuno okovan ledom. Znači, to je jedna, jedan vrh koji severnu stranu ima led koji je star sigurno 300-400 godina. I ti kada ovim kako kod nas zovu, ovaj, Italijani kažu cepin, jesti Italijani kažu pikoca, ja zamanim i sve snage. Da koliko toliko zabijem u led, to samo odlete kao kad udarite u granit, samo prčići odlete na stranu, ne može ovaj ošte duđe, to tako star tvrd led. I šta je se desilo? On je jedno vreme išao sa ovim cepinima, penjao se, da bi negde fiksirao konopac, jer imaju oni ekseri šuplji koji se zavrću u led, oni su oštri kao žilete, oni probiju led, uđu, i to drži dovoljno da uđu 15 cm, ulaze oni, ima ih i 23 cm debine. I zvao se Marko, ja kažem, Marko, alo, vezuj bre, izgledujem. Tako? Marko, još malo i stavljam prvi kjodo, prvi ekser. A vi kad se krećete sa ovim cepinima na ledu, vi morate gledati da svi zubi hvataju, bez obzira koja je padina i kakav je nagib, vaša noga mora biti formirana prema padini i svi zubi moraju da legnu na led. Dovoljno je da malo, da ne legne dva, to se meni desilo. Ja nisam dobro uhvatio sve zube i onda to je kao kad ono, znate kad metal od metal otkliza, tako se meni ne desilo, ja sam otklizao i srećom je konovac je bio dugačak dosta, imam ga i danas danje, 60 metara je dugačak konovac bio,
ja sam počeo da klizim. E sad, to je ovako jedna ledena ploča, pa onda ima nešto kao malo izvijeno onda, pa onda poslije revertikalno osjećeno kilometar dole. Ambis je kilometar. Ja sam se bacio na ovu pikoću i stavio sam ispod pazuha i drljio sam led da bi se zustavio. I zaustavio sam se upravo na tom parčetu, noge su mi maltene visile nad ambisom dole. Ja sam u riku i sve snage. Međutim, ovaj je gora odmah osjeko konopac. Jer u, da ne bi povuklo. Pa jeste, u alpinizmu je to pravilo. Ako vidite da ne možete, jer da sam ja, da nije onda bi on otišao, ja onda se ne bi ni ja zustavio, on pali bi po dvojica dole. Ovako je uradio najpametniju stvar, odmah je osjeko konopac. I on je ostao i ja sam se zadržao na... Jer mnogo je manji trzaj, kad je dvojica to trzaj ide, nema šanse da ništa da vas zadrži. Međutim, tu je nastala panika, bio je još jedan kolega s nama, neki Massimo, ja sam sa njim od prvog dana bio krenom, on je bio skroz na drugoj strani, i oni su krenuli polako da idu prema meni. Međutim, konopac je visio, nismo imali drugi konopac. A vrlo je riskantno da prilaziš bez ikakvog osiguranja. Možeš da odletiš isto. I tu je on izgubljeno dosta vremena kako da se priđe meni oko organizacije, dok sam ja još bio onako. Ja sam bio potpuno svestan da mogu da odletim, da će možda nastupiti hipotermija i da ću završiti u ambisu dole. Ja sam svo vrijeme se me školio kako da se osiguram kada telo klone, da pikoca ostane, odnosno ovaj cepin da ostane meni ispod pazuha da ja ne bi odletio, i to me je spasilo na kraju. Tako ja sam ovaj doživio hipotermijom, telo se ohladi, ljudi, nevjerovatnom brzinom, vi ne možete da verujete. Ja dobro nisam bio nešto puno obučen, da kažem, jer vi kad se penjete, yes, ne možete biti natromptani, jel? Imao sam tanku jaknu od Goroteksa, jedan duks i jednu majicu ispod. Mene je led ohladio se 15 minuta. Srce odmah počinje, pada puls, sve se menja u organizmu. Staje sve, ali to sve staje polako i lagano. U mozgu si se znači bio zapalio, a ovdje si se zaledio. Da. E pa to vrlo često me ljudi pitaju. Ja kažem, ja sam doživio dve kliničke smrti, nema ni jedna ni druga veze s vezom, potpuno su drugačiji osjećaj. I taj, recimo, poslije kada sam, bilo je momenata kada počeo sam da haluciniram. Vidio sam neke životinje kako me napadaju sa svih strana. To je tako strašno delovalo, to je prosto nevjerovatno. Recimo, što je suprotno onome što sam doživio prvi put. A si imao tih nekih osjećaja prijatnosti? Ne, kažem, taj deo kad se vi već odlazite, to je stvarno nevjerovatno osjećaj, jako prijatan. Ne osjećate vi nikakvu bol, nikakvu tegobu, apsolutno ništa. To je baš onako, ja kažem, umiranje, to je najslađa stvar. Kad duša napusta telo, to je... nije ništa što boli, što vi osjećate, ne, skroz je suprotno, sve je super kada... A prvo je, pre nego što pređemo na to da ispričaš, stvarno i mene je zanimalo onda kad si nam pričao kako je bilo na drugoj strani, dok si padao ili dok si klizao ili dok je išao taj moment, neki gosti su nam pričali da su imali, da im život predleti pred očima. To je tačno. Ili da vide sahranu, kao što je vidio Mišo Bogu. To vrlo kratko traje. Par sekundi, jel? Ali kroz tih par sekundi vi prođete vaš životni film, ceo. Ja sam sve video u tom filmu. Od mog detinjstva, preko mojih lumpofanja, kafana, društva, žena, devojaka, do smrti majke, sahrane na kojoj nisam prisustvovao i tako dalje, i tako dalje. To vam prođe sve u tih par sekundi. A neka sećanja tako duboko se urezuju da to kaže, sećanja iz detinjstva, one su najduže traju.
i najvažnije su. Kaže, zašto čovjek se vrati u rodni kraj? Pa vrati se iz tog razloga, zato što su to najjače sećanja. I čovjek vraća se detinjstvu kad počinje da matori. Kaže, čovjek po detinji je omatorio. To nije slučajno. Znači, prvo ono što krene, to su ta sećanja koja se vrate iz ranog detinjstva, to tako slikovito se vrati, da je to prosto nevjerovatno. Recimo, ali nisam video ovo što pričaju, da video, ne znam, ovo, video onoga, tamo sve to peja, mislim, ništa od toga nisam video. Pa dobro, to da si dalje umirao, možda bi došlo do toga. Ne. Bio si možda u nekoj prvoj fazi. Nisam poslije toga postao ni vidovit, ništa, mislim, vratio sam se sasvim normalno u život. Mada drugi put sam imao velike probleme zbog pritiska. Aha. Nije, ostao mi je pritisak kao da se nalazi na 4000 metara. Nije teo da se vrati. Onda u bolnici, u Monci su imali veliki problem da mi uspostave rad srca normalno. I od tada sam počeli s problemi sa srcom i traje do danas dalje. A je li tačno da se vidi tunel, neki velika brzina? Da, pa tunel je sam video. To, ja, tunel je liceo, to je rekao. To sam ispričao. To, u prvi moment imate vi osjećaj da vas, kao da vas nešto diže. Kao da neka sila ispod vas, vi počinjete da lebdite. I onda od tog lebdenja nastaje neka brzina, to je ogromna brzina. Brzinom svjetlosti ja letim kroz taj neki tunel koji je crn, ali idu kroz njene neke svjetlucove čestice. One prolaze kroz moje telo. To je tako prijatan osjećaj, ljudi, ja to ne mogu vama da opišem kako je to prijatno. Ništa vi ne osjećate, nikakvu bol, ništa, apsolutno ništa, to je tako prijatno. Kao kad ono čovjek počinje, kad ste umorni pa hoćete da zaspite, onaj najlepši san, onaj početak sna kad vi ono lagano, to je i više od toga. Mnogo lepo osjećaj. A u jednom momentu, ono što je vrlo, recimo, meni bilo interesantno, u jednom momentu taj tunel kao da se negdje proširi, takav osjećaj imam, nekako lefkasto, da tako kažem, počinje taj uski tunel, onda on od jedan puta samo se otvori, proširi se. I tu prestaju, posle toga prestaju moja... Tu je stala memorija, prestaju sećanja, prestaje sve. Ja posle toga sam se probudio. U bolnici, ja. Da. A kako ste izvukli, kako ste spasili? Pa, došao je helikopter. Aha. I oni su mene reanimirali u helikopteru, vratili su me. Ja sam došao kući. Međutim, nastao je problem, odmah sam završio u Monci, u bolnici. Nikako nije mogao pritisak da mi se vrati nazad. Jer vi kad se nalazite, recimo, na nadmorskoj visini od 4000 metara, vazdušni pritisak nije 1000 ili 900 milibara. On zna da padne na 700 ili 600 milibara. Onda organizam počinje drugačije da vam radi. Zašto se u alpinizmu uvek mora voditi računa da se telo adaptira? Upravo iz tog razloga da telo uspe da balansira između pritisaka i svega ostalog. Jeli? Da se adaptira na to, da sistem pluća, nervi, mozak dobijaju kiselnik. Sve se to u organizmu odvija pod nekim stepenom kontrole. Jel? Čim vi izgubite tu kontrolu, onda rizikujete. Dovodite sebe u opasnost po život. Jel? Meni se to desilo da nije teo da mi se vrati se pritisak nikako, ostao je skroz nizak. Imao sam puno problema da oni to vrate. Nekako na kraju su uspeli. Ali već od tada ja sam počeo da imam probleme, onda su počeli stalno pregledi, ja sam se i dalje pentrao, pregledi, da na kraju su mi rekli u Italiji da je to sindrom Hillary. To je onaj koji se prvi popeo. Edmund Hillary, je li tako? Jeste, Edmund Hillary koji se prvi popeo kao na Mount Everest, jer je on ostao upravo iz tih razloga zarobljen da mora da provede ostatak života na 4-5000 metara na toj visini, jer organizam nije više mogao da prepozna, nije više izgubio tu memoriju. Ja.
I meni su to konstatovali da je kod mene to slučaj. Međutim, kad sam se ja vratio iz Italije, imao sam neku ludu sreću da upoznam sasvim slučajno jednu doktorku Beograda, koja se bavila naučno, da kažem, naukom u tom sportu, medicinom sportu, i pisala je doktorat. I ja kad sam mi rekao, ja sam donao italijansku dokumentaciju, i ona je to pročitala. Kaže, ja, oj, pa ti si moj slučaj. Ja kažem, kako? Pa kaže, ja ovakve tražim. Ja ću da te lečim. Ja kažem, i da eksperimentiše malo na tebi. Svaka čas. I ona je mene odmah, kad ti možeš, koji su ti dani kad ti možeš da dolaziš kod mene? Ja kažem, doktorka, kad je moj zdravlje u pitanju, dolazit ću svaki dan, u koje god doba dana, noći, nije bitno, tu vaš sam. I ona meni svaki, ovim danom ćeš doći toliko i toliko, radit ćemo to, to, radit ćemo to, to. I stvarno je ona meni uradila sve moguće analize i preglede. Čak sam išao na ono sečanje ovde kad uvlače ovaj sajliju. Katarizacija, kako se to zove, jel? Da bi na kraju se ispostavilo da to nije Hillary sindrom, nego da je neka specifična aritmija koja je posledica onoga što se meni desilo. I dala mi lek i spasila me žena. Eto, našla mi je, a dotle sam pio, ja ne znam kakve gluposti, nisam pio sve da to nekako, koliko toliko regulišem, nikad nisam uspeo, međutim, ona mi je to dovela do ono, da kažem, na nivo. Ja je pitam, imao sam ovaj neko društvo, trebali smo da imamo na Mont Blanc i na Monte Rosa ponovo. To je bilo 2013. ili 2013. godine. Ja mu pitam, rekao, Dejana se zvala, rekao, Dejana, mogu li ja ponovo? Ja, nemoj da nosi 40 kila, nosi 15 kila. Polako, šibaj, slobodno. I stvarno sam otišao. Nisam imao problem uopšte. Posle toga još dva puta sam bio na Monte Rosi. Nisam imao nikakvi problem. Mislim, moraš malo vodiš računa, ali iznese telo. Sad već pitanje je da li bi mogao. Sad ovo po Zlatiboru malo. Čiju je to crni vrh. A reci mi, prema što pređemo na to šta si sve popeo i gde si sve bio, vratio bi se opet malo na taj početak, na dočeraš kako ti izgledalo u početku. Znači, ti si došao, nisi znao italijanski, nisi znao se penjaš, tek si završio obuku, otvorio si firmu, opet neki sve... A to je sve sažeto. I kako ti je bilo ti prvi neki osvojeni vrhovi, gde si bio? Pa to je bilo po Alpama, tu oko Milana. Imate recimo, pored Milana je Como i Lecco. Lecco je zapisano u istoriji alpinizma. Odatle potiču najveći alpinisti u Evropi i u svetu. I tu ima jedna organizacija, zove se Ranji di Lecco. Ranji, to su paukovi. Znači, paukovi Lecca. I oni imaju nešto poput Fitzroya u Patagoniji, ali u minijaturi. Dve stene koje su visoke na 1800-900 metara i vi ih penjete, onda oni prebace užas jednog na drugo onim samostrelom. Znate šta je samostrel? Da, da, da. Prebace, vežu i onda pređu konopcem s jednog na drugi vrh. Odate, to je rodno mesto Cassina. Cassin je čovjek koji je organizovao jako puno ekspedicija u Italiji. Odatle mnogi alpinisti su ponikli iz te zone oko Lecca i na stranu Messner, on je opet vamo nemački deo. Aha. To je Alto Adige. On je čovjek koji je medijski fenomen. On je prvi u svetu osvojio svih 14 vrhova od 8000 metara bez kiselnika. Izgubio je brata
jer su oni brati jednom prilikom išli zajedno i ovaj mu se vratio bez brata, danima ga je tražio, pa su ga čak optuživali da mu nije on hteo da mu pomogne, imao je velike probleme zbog toga, čak su istrage neke bile, i da bi tek mnogo godina kasnije pronađeno bilo telo i ispostavilo se da je njegova priča bila tačna, da čovjek nije imao šanse da spasi rođenog brata. Moram ja da pitam nešto, ja sam vidio jednu bizarnu situaciju kad je u pitanju osvajanje K2, oni kažu da je oko svaki četvrti ne preživi pokušaj da se popinje K2, ali slušao sam priču nekih koji su pokušavali i koji su srećom ostali živi. Neko nije ni uspeo da se popinje na K2, jednostavno su odustajali, ali verovatno možda nisu uspeli, nisu bili imali sreće, nisu imali dovoljno snage. E sad, ono što sam ja čuo, da zapravo mnogi u nekim padovima su povređeni, živi, ali da se ostavljaju tu da umru, jer jednostavno nemoguće ih izvući i vratiti u dole u kamp. Da, da. Znači, kao da tu bukvalno svaki taj alpinista koji se nalazi tu mora da ima hladno srce i da prođe pored nekog kolege, možda ga čak i poznaje, koji kad bi ga možda preneli, on možda bi mogao da preživi, ali jednostavno je nemoguće ga izvući iz nekih uslova. Ne možete vi, da vam kažem, to se redovno dešava. Vi kad idete na Mount Everest, na K2, imaju putevi koji su već obeleženi, za koje se zna, jeli? Na tim putevima vi morate da prođete preko mrtvih tela. I vidite te ljude, recimo, telo je očuvano, ali ona perina jakna, vetar iz nje izvlači perija, leti na stranu. To, ja sam imao takve diapozitive. Znate šta se tu dešava? Dešava se, recimo, par nekih stvari koje, to kada ljudi ostaju, da usvesni, ja ostavljam ovog druga da umre, ja se vraćam nazad. To se dešava kada, recimo, nastane slepilo. Sad je malo već drugačije, jer oprema, mogućnosti su malo drugačije, ali možda do 10-15 godina unazad to nije bilo moguće. Prvo, znate da helikopteri ne mogu da lete na tim visinama, nema potiska za helisu. Onda, dešava se da čovjek zbog nedostatka kiselnika, prvi nerv koji strada u organizmu je taj očni, ostane bez kiselnika, eksplodira i ostajete slep. Kada on ostaje slep, on ne može više da korača. Vi imate opremu vašu, vaš ranac, ili ne morate čak ni ništa da imate, ali vi ste potrošili, da bi se potrošili ste svu energiju, a treba vam onoliko koliko ste potrošili dok ste se popeli, još toliko da se vratite, možda i više, a vi nemate tu energiju. Vama je ostalo u sebi još 30% energije, a treba vam 70%. I zamislite da imate još nekoga koga morate da vučite. Nema šanse da preživite. Ni teoretske šanse nema. A zašto? Zato što ako ste gledali filmove, primetit ćete da ljudi koji se penju, nema razgovora. Vrlo malo razgovaraju. Zašto? Zato što samim govorom, kada vi pričate, vi trošite energiju koja je dragocena. Vi se umorite kad pričate. A ne da nosite ranac ili da nosite neko koji je težak 70, 80 ili alpinisti su svi, jeli, ima ih. Znači to o čemu sam ja govorio, to je zapravo pravilo neko i tu nema neke ljutnje i nema bizarnosti. Znači to je pravilo, malo pre ste spomenuli onaj presvećeni konopac. To je pravilo broj jedan. To je pravilo broj jedan. Vi ne smete, a... Brinete samo o sebi. Vi morate da brinete o sebi, a ne smete da dozvolite, recimo, ako je VS, ima nas četvoro na konopcu. Meni se to dešavalo u Italiji. Četvoro na jedan čovjek padne. I taj jedan kada padne na nezgodno mesto, on celu koradatu, ceo konopac vuče sa sobom. To su ljudi takvi trzaj da vi koliko god ste spretni, ne možete to da zadržite. Onda ima ljudi, mi imamo uvek one nožice koje nosimo ovdje za pojasom. To su
on samo služi isključivo za ne daj Bože da se secne taj, jer to morate brzo da uradite. To je vreme, ako vi imate kordatu koja je recimo na 10 metara čovjek od čovjeka, a konopac je 60 metara i on je smotan negdje na leđima, i kad čovjek padne, taj konopac se odmotava. Znači vi samo imate to vreme dok se on odmotava da vi presečete konopac, da bi se spasili i da spasite i ove koji su s vama. Znači, prvenstveno čovjek misli, mora da samo misli o svom životu. I naravno po mogućnosti i o drugima, kada za to postoje. To je stvar samo dobre procjene, dobre sposobnosti i veštine čovjeka koji se penje, koji, jeli, s kim se kreće i kako. Ja ću vam navesti recimo jedan primjer, ja sam sa tim Masimom. Jednom priliku, vrh se zove Pico Tre Signori. Nalazi se blizu Leka. Nije velika visina, 2500-600 metara. Zimski period i mi smo pošli, tvrd sneg, gled, idemo sa ramponima, gazi su, nema nikakvi problem. Međutim, mi se zadržimo malo duže na vrhu, sneg se otopi. Promeni konfiguraciju terena, ne vidimo više naš trag. I sad mi računamo kako da se vratimo. I vidim ja, tu neka kusina meni izgleda onako sasvim solidna, i vidim ja, ona kozija staza ima preko njega. A samo se vas dvojica? Na, troje nas. Ja, žena koja je živjela sa mnom, i on. Ja kažem, Masimo, što ćemo, ja bi se ipak vratio preko ovog leda i snega. On kaže, slušaj, bolje ipak da se vratimo na ovu stranu drugu. Ja kažem, reko, vidiš, dole ima ona kozija staza, ali u meni je nešto sumnjivo. Jer ja sam naučio, ono što na izgled izgleda banalno u planini, to je najgore i najopasnije. Zašto je Monte Rosa toliko ubila ljudi? Upravo iz tih razloga. Ona je više ubila ljudi nego što je neka druga veća višlja planina, tehnički vrlo nezgodna za penjanje i tako dalje, više nego Mont Blanc i tako dalje. Upravo iz tih razloga, zato što sve izgleda, o, lako je to, nije to ništa strašno, ja ću. A toliko ima nepredvidivih stvari koje vi ne možete da kontrolišete. Desi se, ako niste oprezni, možda izgubite glavu za sekund. I ja kažem, Masimo, ajde, idemo. Kako si zamislio? I mi krećemo i stvarno dolazimo mi. To je onaj teren kao kad recimo se kruni stalno šljunak i deponuje se na jednom mjestu. Stalno tu. I to je onako vrlo klizao. Mi smo krenuli tom stazom. Došli smo na pola. I ova žena koja je bila sa mnom, ona kaže, ja ne mogu šta, aj malo da odmorimo. I sad mi stajemo, konopac je namotan na mom, pošto sam ja najteži bio u ekipi, ja sam uglavnom išao kao štoper. Znači uvek kad se na konopcu, uvek se stavlja onaj koji je najteži, on se stavlja na kraj konopca, on je štoper. Onaj koji je najlakši i ima najveće iskustvo, on ide prvi, ispituje teren. Jer često se dešava recimo da te pukotine koje su u glečeru u ledu, padne snijeg preko. I vi uopšte pukotinu ne vidite. Napravi most preko. Jedina stvar, kad je sunce, pa onda prema suncu, ono od leda plavetnilo izbija i ono je malo drugačije boje. Pa vi možete da primetite da je to pukotina. Ali ako je slučajno oblačno, pa još onaj tamni oni oblaci, pa sve onako beličasto, vi ne možete ništa da prepoznate. Vi samo nestane to, a pukotine mogu da budu duboke i 20-30 metara u ledu. Nema šanse da vas više niko izvuče odatle. Onda povučete celu ekipu sa sobom. Ako štoper nije sposoban da istog momenta nabije ovaj pod stomak, da se baci na nju i da zadrži ljude, katastrofa je zagarantovana. Nema šanse. Kad se to nama desilo, mi smo stali pored jedne stene.
kad Bog kaže uradi to i to, pa ti uradiš, eto, poslušaš ga. Meni nešto govori da ja tu treba da stanem. Ja stanem i ovako se oduprem sa nogama u tu stenu. I tamo sam skinuo ranac i hoću da skinem konopac da se rasteretim, jel? I ovaj Massimo koji je bio prvi, samo poče da onaj šljunak kliza ispod njega. Kliza, kliza, kliza i on grebe rukama, ovako ne vredi. Cela ona padina ide. Onda trgne zagu i ona za njim. Ja sam te ljude, konopac je mene usekao ovde, ja sam te ljude uspeo da zadržim na konopcu. Iako je trze bio, ja sam iz tog sedećeg položaja se skoro ispravio. A zahvaljujući steni koja je bila ispred mene, ja sam se zadržao. Znate kako je teško dvoje ljudi vući ovako, to je nemoguća misija. Prvo, ja sam držao konopac i u rukama, ovo ovde, ja dva meseca posle toga ništa nisam mogu da uzmem u ruke. To se sve sprženo bilo ovde od konopca. Taj najlon se greje prilikom trenja i ono spali kožu sve. Jel oni vise u tom momentu? Oni vise, da. Oni vise na konopcu. Ja sad pokušavam da to koliko toliko, jer je dole otklizao sav taj šljunak i dole je vertikalno osjećan. Oni su se zaustavili dole na vertikalu. I ja sad ne vidim njih. I čujem Massima kako mi govori, probaj samo malo da povučeš. Ja ću da se zaljuljam i kad osjetiš da sam ja negdje sa nogama, onda vuci. Ja ga ne vidim, ali se čujemo. To je bilo bezbroj pokušaja tih, ja kažem, molim Boga samo da konopac negde ne struže preko nekog kamena dole, da ga ne sastruže, da ne pukne, jer to se dešava isto. To je bilo pokušaja, ne znam koliko puta, da on negde se malo samo zakači, da olabavi, da ja mogu da povučem. Ta agonija je trajala, pa sigurno na 40 minuta. Aj. Na kraju ova žena kaže, gotovo, ja više ne mogu, ja se pustam. Ja počet urlam, kažem, mora da se izdrži ljudi, ja urlam Massimo. Ja na sve moguće načine odupirem se sve više od taj kamen telom, pokušavam da povučem gore i vidim da onaj kamen počinje da se pomera. Ja reku, gotovo, idemo svi. I opet ovo što vi kažete, počinje film da vam leti životni čovjek. Kad dođete u tu situaciju, ne znam iz kog. Koliko bi sad alpinista prihvatilo to što ste vi prihvatili u glavi, da zadržite kolege, da zadržite njih zapravo tu? Koliko bi njih preseklo taj konopac ili bi jednostavno odustalo? Pa to sve zavisi od njihove procene. Ja sam procenio da imam šanse da ih zadržim, jer sam bio dobro ukopan. Ali imate, a da sam bio negde na nekom drugom mestu, sekao bi konopac. Da sam bio na ledu ili na snegu, sekao bi ga. Jer nema šanse da vi to zadržite. Jedan pas na grini, recimo, gde poginulo 7 ljudi zbog psa. Bio je pas na povodcu. Išli su u vrhu i pas krene niz padinu. Pošto je strmom, pas izgubi kontrolu i počne da kliza, da kotrlja i povuče ljude. 7 ljudi na konopcu izgine zbog psa. Niko nije sekao konopac od psa. Ode cijela ekipa. To se desilo u Italiji na Grinji. Evo ako, imam ja pitanje za mog saborca iz planinarskog društva, pošto malo je poznato da je Prle član našeg društva ovde, Aleksandar Đaović, pa tako smo se upoznali i ja bih imao pitanje, dva pitanja. Planina je surova, planina je opasna, planina je i kako to vole da kažu planinari i dobra i zla, mislim ima takve lepe beneficije da se vidi, da se osjeti priroda, da se sve to, ali ima i tu neku tamnu stranu kada se nažalost i gube životi. Kako svaki planinar pre nego što krene na planinu, da li mora da je poštuje, da li ima to neko pravilo, da li treba poštovati planinu, da li se treba plašiti ili treba kad krene u takav neki pohod? To mi je... Apsolutno.
Znači, uvek morate imati to poštovanje prema prirodi i njenoj moći. Morate imati poštovanje prema njenoj nepredvidivosti. Planina je nepredvidiva, vi nikad ne znate kakva će reakcija njena nastati. Znači, nikada ne smijete da silujete planinu. To je katastrofalna greška koja uvijek može da vas košta života. Znači, morate imati određeno poštovanje prema prirodi, prema njoj, njenoj sili, prema njenoj nepredvidivosti. Ako to imate, onda 99% su šanse da uvijek u saradnji sa planinom napravite to što želite. Ako to ne poštujete, to može da vas košta fatalno. Moje drugo pitanje, Prle, šta je to u ljudima, mislim, koji je to osjećaj, da li je to adrenalin, da li je, kako komentarišeš i kako u stvari je tvoj osjećaj? Naprimjer, imalo je dosta slučaja da su se ljudi povređivali, da su doživjeli ozbiljne povrede, planinari ti, znači da, alpinisti, dalje, i kako, šta je to što njega poslije kad se oporavi vuče da opet ide na isto mjesto, da rizikuje, da ide na još veće neke rizike, šta je to što vuče čovjeka za vrhovima, za tim? To je u stvari neki vid baš adrenalina koji ne opisiv ljudima koji su, ono što kažeš, nisu tim odrenalin. Mnogi kažu adrenalin, ja ne mogu da se složim da je samo adrenalin u pitanju. Što se mene lično tiče, ja ne mogu da sudim o drugim ljudima, ali što se mene lično tiče, ja sam sam sebi postavljao pitanja, da bih dao orgo, baš uvijek se postavlja to pitanje, šta je to što vas vuče, zašto, pa koji te đavo tera da ideš tamo, majke ti rođeno, tako ljudi pitaju. To je skup više stvari, nije tu samo adrenalin u pitanju. Recimo u mom slučaju, ti kad se penješ, ti ništa lepo ti ne vidiš, ne nadoživljavaš, to je mučenje. Ti se mučiš, boriš se, tebi je koncentracija samo da misliš da ostaneš živ. Znači, ti isključivo moraš biti koncentrisan da ne napraviš neku grešku, da ne nemaš ti tu neku lepotu. Drugo je kad si ti negde, recimo, kada dođeš, kao što je, recimo, kad odeš Concordia Glacier i onaj Baratlon K2 dole, kad ti uđeš u taj amfiteatar, to je prosto neverovatno. Ili kad odeš u Patagoniju dole gde je Perito Moreno Glečer Fitzroy, to je ogroman amfiteatar koji vas ne možete da ne ostanete ravnodušni kad vidite tu silinu, tu grandioznost prirode, kako je to ona sve, ništa lepše ne slika nego priroda. To je takva lepota koja kad vi dođete kući, te slike stalno vam lete. Stalno vam to, ja kad se vratim pa legnem da spavam, to samo slike lete, to traje. Ima tu mnogo stvari i te stvari sve skupa, kada su povezane u jednu celinu, one vas teraju ponovo da idete. A to su, recimo, te slike koje posle toga, to je onaj moment kada ja ne kažem ja sam pobedio planinu je nemoguće pobediti, ali dozvolila mi je, meni je dozvolila planina da mi pokaže tu sunjenu lepotu. Znači, dozvolila me, ne, nisam ja pobedio, to je greška, ljudi kažu pobedio sam, ma ništa ti ne možeš da pobediš u prirodi, nego priroda ti je dozvolila i onda ona te nagradi sa time, da vidiš, da osjetiš, da mnogo što, onda sva ta cijela situacija kad vi pripremate to, kad se vi spremate, kada putujete, kad se penjete, kad se vratite, ti doživljaj, sve to predstavlja jednu cijelinu koju vi stalno želite da ponovite. Samo penjanje kao penjanje, ono nije nešto da kaže sad da je to neko uživanje, sad, ne, vi se mučite, borite se stalno sa prirodom, borite se sa mi, pogotovo kad se rade velike visine, gde je koncentracija kiselnika niska. Recimo, vi imate u prirodi jednu netu liniju do 4500 metara. Jeste, ima razređeni vazduh, osjeća se, ne može svako da izađe, nema govora. Ali od 4500 to je neto. Kao da ste povukli crtu olovkom.
to se osjeća, ne može da se ne osjeti. I to se dobro osjeća, pogotovo na Monterozi, u nekim periodima. Koliko ona visoka? Ona je 4650 metara, a planinski dom koji je najveća naučno-istraživačka laboratorija na 4550 metara. Ispod, kada se penjete, imate dva velika štapa pobijena crvene boje. Tu vam je 4500 metara. Od ta dva štapa počinje pakao gore. I ja sam gledao, ljudi, oni dođu do ta dva štapa i vidiš čovjeka koji ne može dalje. Ostane mu 50 metara visinske razlike samo. On vidi to, on vidi nas gore, ovaj, kako sedimo, odmaramo, ne može disati. Baš kad si pomenuo to, tu granicu, pričao si mi jedne prilike da uopšte ne mora da znači da su ljudi, dolazili su ljudi koji su prespremni u smislu fizički ovako i nisu mogli da izađu, a dolazili su ljudi koji su onako, znači ali bitno izađu, su, ali izađu, znači uopšte nema pravila. Nema pravila, zaista, ovaj, pa meni lično se dešavalo. Jednom sam vodio ekipu i zapelo mi je na 4000 metara, morao sam se vratiti. Bilo me sramota. A drugi put sam ovom vodio ekipu, izvukao sam ih na konopce, tako reći, sve. Jer ti moraš i da ih, kad vidiš da ljudi ne mogu, stvarno moraš da ih povučeš malo, da ih pomogneš, da ih guraš, da idu. Čak i konopcom, dovoljna je ta neka mala količina energije koja ti je potrebna, da ti neko malo pogura ili da mu poneseš ranac ili nešto malo da mu daš, što mu olakša i on napravi korak. A koliko si vodio ekspedicija, kažem? Kad si počeo to da radiš? Pa tako nekako je to išlo sve jedno uz drugo. Recimo sad idemo u društvo, pa uvek neko nekog novog dovede u društvo ili se učlani novi član, pa onda on pozove njegove prijatelje i tako taj se kruga. Evo, hoćeš da nas vodiš? Hoću da vas vodim, ali postavim naravno sve ona pravila moja koja mora da se poštuju, mora da se slušaju. Ako vidim da neko iskače iz ekipe, odmah ga eliminišem. Najveći izazov bio kada si izveo ćerku. Koliko je imala godina? Pa, gde je to bilo? To je bilo na Monterozi. Ona je u to vreme bila najmlađi čovek, najmlađa ženska koja je spopila u Evropi na Monterozi u to vreme. Koliko je imala godina? 13 godina, mislim. Ne. 13? A to je bilo u Blicu, pisali su čak i naše novine u to vreme. I to je bilo malo onako, ja sam tu napravio onako poprilišu glupost, da tako kažem. Jer sam forsirao i bila je ona sa mnom, ona nije pošla od jedan puta tamo, nego je bila prvo na Grini koja je 2400, pa je bila na nekom drugom vrhu od 3000 metara, pa smo bili na Adamelu koji je 3500 metara. E, kad smo prešli Adamelo, onda smo rečili da idemo na Monterozu. I sve je bilo dobro do 4000 metara. E sad, kad se izdje na 4000 metara, tu ima jedno mesto, zove se Plato Rozam. To je jedan baš onako plato, zato se zove plato, jer on ravno je. I kad stojite ovako s leve strane, vam dođe Liskam, to je, tu se polažu testovi alpinistički za Mount Everest. Jer to je jedan venac gde vi imate mesto na vrhu samo za stopalo. Znači, i leva i desna strana je nemoguće za penjanje i imate samo za stopalo, koliko da vam staje jedno, dva stopala, to je toliko ta žarava na samoj kresti, na samom vrhu. I treba da pređete se, a šiba vas vetar konstantno. Znači, tu, ko prođe Liskam, taj možda ide na Mount Everest, možda ide na K2 i na Himalaja, na vrhove koji su više od 8000 metara. Ko ne prođe Liskam, taj nema šta da traži tamo. Mi smo došli na taj plato Roza i probali smo malo da pojedemo sendviče i malo da se okrepimo, vidim ja da ona ne može. Aj, dešava se, to su gasovi koji krenu, znate, kad se vidi na tim visinama, dešava se da dijafragma se podigne skroz gore i treba počinju drugačije da rade, skupe se gasovi unutra, prave vam problem.
i tako dalje. Ja računam, ajde, to će malo da sad, pa će to pauza malo da se adaptira organizam, proći će. Grade nastavimo i dođemo i do 4500 metara, ali na muku. 10 koraka pa staješ. 10 koraka pa staješ. A samo vas dvoje ste bili? Pa mi idemo, cijela ekipa i ona je među nama. I bodrimo je mi, ajde ti će, može, svaka čast, super, bravo, super, do ovde si došla, ma to je posebno, ekstra. I jedan moment ona meni kaže, tata, ja vidim sve roze. Sve je u roze boji, je li ovo roze sneg? Meni su upali kliker, ja kažem, očni živac. Nema kiselnika. Ja kažem, Massimo, staj odmah, vraćamo se nazad. Pita on nju, kako se, šta imaš, kakvi su ti simptomi, boli me glava ovde, muka mi je, povraća mi se, vidim sve u roze tonovima, čak i vas dvojica izgledate mi roze, mi se šalimo, pa mi smo od sunca malo opaljeni, ja smo roze. I mi smo se vratili nekih 15 metara visinske razlike, niže da je spustim dole. Ja pitam nju, reko, ti će, kako ti je sad? On kaže, sad mi je belo, vidim se okej. Okay. Meni bi opet neki znak da nije tako strašno. Jer... Ja kažem, dobro, ti će, vraćamo se sada, nećemo ići do vrha, ali ona sad vidjela da je to. On, ti vidiš što to je tu, ispred tebe? Ne, ja ću morati da, tata, ja idem, moram da se povijem, ja kažem, polako. A vidim da vreme već ističe, vi, znači, mora se popneti do 1 sat, imate vremena. Posle 1 vi mora da se vraćate. Jer ako se ne vratite, rizikujete. Možda se ne vratite i mi kad posle. Ja kažem, vrlo malo vremena mi je ostalo. I ona krene, ja ću sama, a ti samo da mi pomogneš. I ona stvarno korak po korak, i popela se na Monte Rosu. I potpisali smo s tamo ona knjiga gdje se upisujete i tu imaju momci koji borave 6 dana pa ide smena. Menjaju se svaki 6 dana jer organizam ne smije da ostane duže od 6 dana. Ne može da se adaptira više. Jel? I oni momci su ostali oduševljeni kad su je vidjeli, čak su joj dali neku zastavicu razmene, bilo je to prosto nevjerovatno za njih da... A šta oni rade gore, oni su... Pa oni vrše istraživanja gore, tu se stalno prate meteorološke situacije razne, donosi se razni materijali na probe, razne istraživanja. Ako nekad budete išli na Monte Rosu, vrlo je interesantno popričati sa tim ljudima tamo koji rade u laboratoriji. Nije teško, mislim, može se izađeniti. Prle, mene zanimaju dve stvari, bit će od koristi meni, još možda ljudima koji slušaju, ako i hoće da se bave s tim stvarima. Koji su prvi simptomi visinske bolesti kad postaje opasno? Kako se manifestuje po fazama? Pa, prva stvar je upravo ovo što se dešavalo moje ćerci. Znači, prva stvar koja počinje, to su gasovi u stomaku. Ali ne mora da znači, ali to je prateća, da, znači prva ta neka stvar je počinje dijafragma da vam podilazi gore pod pluća i blokira vam disanje. Onda jedan od prvih simptoma je glavobolja, počinje da vam se boli ovde pozadi glava, čelo, kad počinje mučina i kad počnete povraćanje, onda to je već znak za uzbunu. Više se ne preporučujemo, znači odmah se vraća nazad. A kada vas se dešava da počinjete da vidite roze, to je već onako vrlo ozbiljno, jer vi nikad ne znate kad će doći do pucanja tog nervnog, očnog nerva koji može da vas zaslepi i da ne možete da ne vidite da se vratite. Prema tome, to je neto, da kažem, jedna linija je povučena kad i dokle može da se ide. Vi možete da gurate i sa glavoboljom, ali ako vas glavobolja ne popusti, vi odete 50 metara i vidite da je loša situacija, pa se vratite niže i ostanete, date organizmu vremena da se adaptira, pa se ponovo popnete. Ako idete dalje, onda je ok, nastavljate dalje. Ali ako vam se ponove simptomi, ponovo, nema više šta da tražite.
morate odmah da se vratite na nižu visinu da bi vam bilo bolje. Jer čim se vi vratite na nižu visinu, vi ćete osjetiti boljitak. Boli vas još uvek glava, još uvek vas je mučina, muči dijafragme i sve ostalo, ali to odmah počinje, kako se vi vraćate, spustate se, tako se i to vraća. Mi smo recimo, ja sam testirao moju ekipu i još neke ljude, što smo mi radili? Mi recimo, iza Lanje ima žičara i ona nas popne na 3000 metara. Znači, što znači kad se žicom odjedno dignete na 3000 metara i od 3000 metara usiljeni marš na 4500. Ubitačno za organizam, ubitačno. Prvo, ogromna visinska razlika, 1500 metara. To vam tako masakira organizam da to nije normalno. E sad, ima momenta kada u vazduh ima više, veća je koncentracija vazduha i onda vi lakše savladate. Ali ima dana kad je koncentracija jeziva, nema teoretske šanse da prođete. Ili se desi nešto u organizmu, ono što sam ja, ako se sjećate, kad smo išli, govorio sam vam, šta je najvažnije u alpinizmu? Naučiti sporo hodati. Tu ja stalno to ljudima koji kreću, koji se bave. Mladi ljudi, šta oni urade? Oni hoće da se dokažu da imaju snage, da mogu i samo šibaju to. Ide, to ne možeš da stigneš, bre. Ja ne mogu da stignem nikako. Ja kažem, ajte vi, samo vi, ajte, stići ja vas polako. I stvarno ih stigneš. Kad pređete, recimo, visine od 3000, 4000 metara, vaš korak mora da bude tak. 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 Znači, on, što sporije i što ujednačenije hodate, veća je garancija za uspjeh. Ako počnete da menjate tempo, čas brže, čas sporije, nema šanse da to napravite. Znači, konstantan, ujednačen hod, da organizam uspe to da... Dobro, radi sve informacije. Da se jeste, on se adaptira. Kad se penje, pa vidjeli ste, kad se rade ekspedicije na Monte Everest K2 ili neki drugi vrst, koji je 8000 ili preko 8000. Kako idu ekipe? Znači, ovo je strmica, jel? On ide do ovde, tu je bazni kamp, tu se logoruje, pa onda dvojice idu, postavljaju konopce, pa se vrate. Znači, penjanje je stalno u tom stop, pa nazad. Napred, nazad. Napred, nazad. I tako se savladava ta visina. Ne penje se to, sad sam došao do ovde, pa ću tu da stanem, pa ujutru odmah idem gore. Dalje, ne. Nego vi idete, pa se vratite u kamp, pa tu stanete, da se organizam adaptira, pa sutra nastavite. I stalno tako. Zbog toga i traju toliko dugo ta penjanja. Zato što vi ne možete da idete samo napred, penjete se, idete napred. Ne. Nego idete, pa stanete, pa se vratite nazad, pa onda opet napred, pa nazad. Koja je najveća visina koju se ti popeo? Koji je pa rekao sam, 7300, to je bilo, i dalje više nisam mogao, nije bilo ni teoretske šanse, i to ne znam kako sam uspeo. A gde si to išao, šta je K2. To? K2. A koliko je K2 visok? 8611 metra. Ovo, to sam ja malo prepašljeno ispitao. Ovo visini, a najteži tehnički za osvajanje. To sam vam pitam, da li poznate nekoga koji je osvojio onako, ali da je vam je baš prijatelj, da kažemo da ste... A, imao sam jednog prijatelja koji je poginuo na Nanga Parbatu. On je iz Alto Adidja bio, čovjek 35-6 godina, ostavio za sebe troje dece i ženu, napravio katastrofalnu grešku. Njega sam lično i personalno poznavao. Bili smo ovako. Kurt Weicham se zvao. Sretali smo se par puta u planini. Spavali smo zajedno u planinskim domovima. Išli smo zajedno po tim nekim putevima. Po Alpama i tako. Znao sam njega. Znao sam odličnu legendu sporta. Kasina. Matori je imao 82-83 godine. Mi smo dolazili na tu grenju iznad Leka, ne možeš ujutru, on ide ispred nas, ne možemo da ga stignemo. A koju grešku je napravio taj momak što je poginuo? Molim? Koju grešku je napravio taj momak što je poginuo? Pa napravio je grešku, oni su imali pauzu na Nanga Parbatu i on je stavljao ranac. I kako je on zamahnuo
da stavi ranac na leđa, ti rančevi su poprilično teški, oni imaju otprilike 23 kg. I onda on njega zamano da ga stavi na leđa i kako ga zamano, ta težina ga je povuka i pala. I gotovo. I desilo se jednoj ekipi, logoruju na 6800 metara u šatorima, noć, čovjek popio čaj i u neko doba noći ide da mokri. Na tim visinama ljudi, vi imate one planinarske cipele koje su slične skijaškim cipelama, spolja je plastika, a unutra je sunđerosti napunjen materijal. I vi kad spavate u šatoru, vi skinete samo onu plastiku. Jer ona plastika tvrda previše. Oslobodite nogu, ostanete u onom sunđerostom delu, jer toplije, ono drži toplotu. Jel? E on je recimo zaboravio da je on skinuo. Za se oboje, ja. Jeste, za se oboje, izašao napolje, ono kliza, ta plastika to ide ko kliza. Odletao čovjek, ujutru niko. Čovjek pili čaj sa čovjekom, otišao da spava, ujutru čovjeka nema. Vetar razvio trag, nema ničega. Ne vidiš nigde. Ništa. Čovjek bio u ekipi, otišao da spava, ujutru ga nema. Kao da je pojao ga mrak. Nema tragova da je izašao iz šatora. Tek posle, čitava neke izmišljene priče su padale, desilo se ovo, desilo se ono, da bi posle 3 godine našli njegovo telo 400 metara niže. Pričao si na jednu banalnu stvar, eto koliko recimo čovjek podceni prirodu i uhvatite nespremno u nekoj situaciji za onu stenu što se odronila kad je udarila. Molim ti, ispričaj tu situaciju. Ja. Pa, zašto priroda, ja kažem, nepredvidiva? Jer vi nikad ne možete u prirodi da predvidite recimo te trajektorije, da tako kažem. Mi smo jednom prilikom išli, padala je kiša. Planina je vrlo opasna posle kiše. Za vreme kiše, ali posle kiše je najkritičnije. I ovako ispred nas mi vidimo odronjavaju se stene. Padaju. To je poprilično daleko od nas. Onako. I mi nastavljamo da idemo. I u jednom momentu, tada poprilično velika stena, ona odozgo ide vertikalno, ali dole gde ona pada, ima litica koja je pod uglom u 45 stepeni. I ona odbija kamen skroz u suprotnom pravcu, ono što ti nikad ne bi pomislio. I pravo ide na nas. I ako smo mi 5-6 kilometara, čini mi se, okom onako gledano daleko. Ja kažem, ni u ludilu ne bi mogao da pomislim da to može da se desi. Ali meni, ja sam lično prisustvovao. Desilo se gledajući da ona od ozgore pada, kako pada na stenu koja je u odnosu na njen pad 45 stepeni, ona se odbija i menja trajektoriju, menja pravac kretanja pod pravim uglom, ali te ne, i ide skroz na drugu stranu tamo gde nikad niste očekivali. Zato kažem, planina je nepredvidljiva i vi nikada ne možete da budete sigurni da će sve teći onako kako ste vi zamislili. Uvijek morate biti vrlo obazrivi. Postoje pravila. Nikad se ne ide, kažem, posle 1 sat. Nikad se ne ide u planinu gde su strmice, a da je padala prethodnih dana kiša. Nemojte nikad ići u planinu ako je planina ima odrone, ima litica, ima nešto. Pa vidite kod nas po Crnoj Gori dole na onom putu u kanjonu Moraču uvijek se dešavaju te nezgodne neke pao kamene, ono, nikad to ne zna. Iako je to možda bude jako daleko od vas, ali vi nikad ne znate kako će to da se odbije, na koji će stranu da krene i šta može da se desi. Recimo na Alpama ili na Himalajima ili bilo gdje, lavine isto tako. Vaš sneg ne mora da pokupi uopšte. Vi nećete ni vidjeti sneg, ali će vas talasni udar pokupiti i bacit će vas kilometar dalje. Vi vidite kako padina odozgore, sneg leti i ta masa se kreće. Vi ste na drugoj strani planine. Ispod vas
je dole još poprilično daleko. Sva ta masa snega koja pada, ona će se deponovati u dnu. Ne može vas gore da zakači. Ali šta će se desiti? Ta lavina koja ide, ona potiskuje ogromnu količinu vazduha. Kada potisne, ona stvara još veću akumulaciju. Ja sam gledao u Kurma Jor, u Italiji. Mi smo prošli sa autobusom možda jednom pola sata pre nego što se to desilo. Suprotna strana planine, stabla borova, bile su osjećene kao da ih je neko motornom testerom sasekao. A nigde snega nije bilo. Sneg je ostao sav dole u potoku u reci. Pokrio je 15-20 metara, neke kuće su bile tu oko reke, to je prešlo krovove sve. A sve ono gore iznad je porušeno, osjećano kao da se, ako se recimo našao neki čovjek na tom delu, taj je zbrisan. E to ljudi mnogi greše i on vidi svojim očima lavinu. I računa, ja sam tu, daleko smo, zaštićeni smo i tako dalje. Ali vi nikad ne znate silina vazdušna na koju će stranu krenuti, kako će se rotirati i da li će zakačiti ili neće zakačiti. Kao što se desilo na Marmeladi prošle, Petruše, kad je bilo ono, prošle godine. Gdje je to? U Italiji, kad su izginuli ovi. Ona je sad zatvorena, ali je desio se ovaj odron leda, pukao je led i otišlo je sve. I ljudi koji su stajali skroz daleko, nisu uopšte bili na pravcu kretanja lavine, nego su bili skroz 3 km dalje su nastradali, upravo od devijacije vazdušne struje. Da li si peo Matterhorn? Molim? Da li si se peo na Matterhorn? Da, da, Matterhorn sam se peo, i to je, ali sam peo ne švajcarsku, nego italijansku stranu. Sa italijanske strane on izgleda kao piramida. Pa da, to je sad ovih slika. I na svim slikama vi uvijek vidite piramidu. A Italijani to u červinu. A sa italijanske strane ona je malo onako kaskadna, ali je više vertikalna. Imate, recimo, jednu kaskadu, pa je vertikalna, pa opet druga kaskada, pa vertikalna. Vrlo nezgodno. Eger u Švajcarskoj, Matterhorn i Liskam i Disgracija. Ja sam isto pao, ali spasio me čovjek na Disgraciji, ona nije visoka, ali smo mi peli to u zimskom periodu. To je isto planina koja je ubila mnogo ljudi. I zato, samo ime govori Disgracija, to je planina nesreća, tako zvana u prevodu, može se zove. Koja je najopasnija planina na Balkanu po tebi? Pa ne znam, možda ovaj Prokletije dole. Prokletije dobro i ovdje ima ovih delova u Crnoj Gori koji nisu baš za... Mi pričamo malo prvo K2, ti sad pričaš o Balkanu, to sad deči igralište posle K2. Ne, to se, da vam kažem se, nešto. Naravno, ne. Imate vi ovdje u dormitoru mesta isto koji su vrlo nezgodni, morate biti vrlo obazrivi kad se krećete. Na Prokletijama isto tako. Ništa nije za podcjenjivanje. Kao što sam rekao, ono što na izgled izgleda bezazleno može da bude vrlo opasno. Ono što vi vidite da je opasno, vi znate da je to opasno i pripremate se, imate strah, strah vas čuva. Kaže, ja se ne bojim. Ja kažem, ja uvijek imam strah kad idem. Uvijek strogo vodim računa, pogotovo na većim visinama. Vi kad dođete, pređete te visine, vi ste polupijani. Ne, zašto? Zato što mozak nema dovoljno kiselnika. Nema tu brzinu. Vi morate u nekim momentima da odlučujete u sekundi, u delićima sekunde, a mozak vam je polupijan. A vi morate biti potpuno svjesni toga. Vi morate biti svjesni da vaš mozak ne funkcioniše tom brzinom. Morate da predvidite sve stvari da bi mogli da odlučujete u određenim momentima. Moram ja još samo da malo pre smo pomenuli dobro K2, ali nismo nešto pričali o Mount Everestu. Napraviti neku paralelu razlike, mislim, ja koliko znam kao laik, K2 je teža planina, iako je niža za nekih 200 metara, koliko je zapravo teško se popeti na Mount Everest, on je popularniji za osvajanje i mnogo bi više ljudi osvojilo. A zato što je najviše? A mislim da je K2 nije više 400 ljudi osvojilo. Ili, je li tako beš?
Pa mislim da je nešto više sada. Ja sam laik, ne znam baš te informacije, dosta, znam visine tih planina. E sad me zanima još nešto, ajde da nam kažete o Mount Everestu i da nam kažete, ovaj, pre snimanja smo pričali nešto smo govorili, a već smo mi pričali u nekim podcastima o tome koliko je skupo biti ovaj u jednoj ekspediciji, znači na Everestu, znači koliko to košta. Ja sam čuo neku informaciju da je samo tu ta neka taksa košta 80.000 dolara, eura ili čega već. E sad mene zanima koliko zapravo košta cijela ta ekspedicija, kad vidi, znači od cene opreme, dolaska vašeg, od cele te ovaj sve ne znam šta sve se tu plaća zapravo. I koliko to traje? Sve to zavisi koji je cilj ekspedicije. Ako je cilj ekspedicije samo da se popne i da se popne samo određen broj ljudi, vi krećete u ekspediciju, uvijek ima mnogo više ljudi nego što se popne na sam vrh. Tačno se zna, recimo u ekipi, otprilike se planira koliko dokle ko može da stigne i koja je njegova uloga u toj ekspediciji, dokle će da dođe. Samo koštanje ekspedicije može da varira od 40.000 dolara do 250, 300 pa i više. Po čoveku ili za sve? Ne, kompletna. Vi morate da platite državi ulazak u nacionalni park. Na Mount Everestu je to 40.000 dolara. Mora da platite nosače, se zavisi kako se s njima dogovorite. Mora da platite masu još sporednih stvari koje oni vam to vešto naprave da morate to da uzmete. Onda morate... Čekaj, to pripada Nepalu, kome je li tako? Nepal, da. Mount Everest. A K2 je u Pakistanu. Ali Pakistanci su vrlo nezgodni zato što oni vam čak i daju vojnu pratnju. Pa vam i to... Udbaše neke. Da. Ali to je linija granice između Pakistana i Kina. Jeste, Pakistan i Kina, to je granica tu. Onda vam i to naplate. Tako da, recimo, da zaokružimo, ako je neka ekspedicija koja u sebi ima 30 nosača i gomilu opreme, gde treba da izađe veći broj ljudi, ima namjeru da se popne na sam vrh. I pa koliko to ljudi? Koji se penje? Desetak ljudi, recimo. Da kažemo od 5 do 10, 7, 8. Ne može to da košta ispod 200.000 dolara, ta ekspedicija. To je minimum. A do koje visine idu ti nosači? Jesu li vrhunski alpinisti? Najveći deo nosača ide do tih baznih kampova. U svakom baznom kampu svako ima svoj teren dokle nosi. Oni prvi ostaju recimo ona najteža oprema, sad čak šta više, ja sam vidio ljudi nose i hidrobarične komore. One na duvojšek, hidrobarične komore, čak si to nosi. I to popnu na bazni kamp na 5000 metara, recimo. Da povrate ljude u komori ako dođe do problema. To je sad, ranije to nije bilo, recimo. Ali nose se ona burad. Znate vi koliko konopaca treba vi da iznesete i koliko opreme treba da se iznese. Vi možete da koristite nečije koji su, ali vi nikad ne znate u kakvom je to stanju. To je pretrpelo mrazeve, zimu, kačenja i šta ja znam. Zato uvek vi morate da nosite vašu opremu. Znate šta je izneti toliko količinu konopaca na te visine, to je ogromna količina. Koja je, na primjer, dužina tog jednog konopca izjedna, onako, komada? Pa svi su konopci otprilike od 50 do 60 metara. To je neki standard? Ima i onih koji se nose po ekspedicijama koji su i 400 metara dužine. Da zavisi. A koji li je to materijal? On mora biti lak. To su ovi konopci, je li tako? Da, to je specijalan, on ima nekoliko slojeva u sebi. Ovaj sloj koji je prvi, on je najvažniji, to je jedna fibra najlonska koja je specifična, onda on ima takozvano živo telo isto od najlona i ima središnji deo. Ako vi sada oštetite ovaj spoljni deo, onda to je već oštećen konopac. I recimo kad se penje neka ekipa koja nema neko iskustvo i ja recimo kad ih vodim, ja stalno prva stvar koju moram da ih naučim da ne bi stajali na konopac, jer ovi novi zubi su dole poprilično ostina
I on kad stane, on može da probuši čak i ovo živo telo onako ono se unutra. I vi ne vidite da je on to probušio. Da li se zna koliko da testirana težina koju može da izdrži taj konopac? Pa, recimo, oni se imaju te po normama, on znači, kada se baci sa 40 metara visine, recimo, on mora da zadrži težinu 80 kg i ima neki povratni, znači onaj deo 60% se vraća nazad, znači tu elastičnost neku mora da ima, to su sve norme koje su strogo propisane, šta konopac mora da izdrži. Što je konopac duži, on je elastičniji. Što je konopac kraći, on je manje elastičan. Recimo, kad se rade ferate, one imaju vrlo kratke konopce. Ne znam da li znate šta je ferata. Ja ne znam. Ferate su, to se obično rade vertikalne ili dosta strme litice na kojima su postavljene, fiksirane, već sa elementalne. I vi imate jedan konopac koji ima dva kraja, ima dva karabinjera. Tako da, jedan karabinjer otkačite, a drugi je vezan. Aha. Jer kad vi pomerate po onom užetu, vi dođete do ekstera koji drži sajlo. Sad mora da prebacite na drugi deo. Znači, jedan otkačite, za drugi ste dalje ostajete vezani, prebacite, otkačite drugi, pa i tako. Oni imaju drugačiju koncepciju, oni su drugačije smišljeni. Ima jedan instrument koji se zove disipatore. Mislim da ga imam tu negde. Nije ovdje, nema ga. Bio je. On proklizava između rupa i amortizuje taj tržaj. Sad imaju to se zove kit ferata, oni imaju nove koncepcije, skoro su drugačije. Vrlo često se dešava na tim feratama da ljudi nastradaju zato što je kratak taj konopac koji kad je trzaj, on ne može da izdrži, pukne i čovek ovdje sa tim zajedno. Šta je još deo neke standardne opreme za to neko visoko gorstvo, da kažemo? Pomenuo si ove, kako se zove? Prva stvar koja je najvažnija su cipele. Cipele mora da bude napravljena od vibrom gume. Kad okrenete džon dole, vidite jednu etiketu, ona je uvek žute boje i piše na njoj vibron. Onda i ostalo telo mora biti od Gore-Texa. A Gore-Tex je materijala koji su napravili za kosmonaute. To je jedna vrlo tanka folija koja služi da propusti vazduh do tela, a ne propusta vodu. Ne propusta vlagu. Ali diše se kroz nju. To je najvažnija stvar. Cipela vam spašava život. Ne možete se okliznete kad idete po kamenju, po vlažnim terenima. Ona je to je jedna vrsta specijalne gume koja jednostavno ne hvata dosta dobro, ne kliza kad je mokar teren, kad je vlaža. Kad idete negdje gdje je sneg, led, mokro, vlažno, ona nema baš tendenciju da otkliza. Manje gubite snage kad se penjete, ako svaki čas vam noga isklizne, pa morate ponovo, jel? To je prva stvar. Što se tiče visokog gorstva, to je znači ono što je najosnovnije, najelementarnije. Druga stvar je da imate adekvatnu odiću. Taj Gore-Tex je vrlo bitan zato što vi dok se penjete, vi se jako puno znojite. I kad izađete na mesto gde duva, to sastavi, probija vas, gotovi ste. A ovaj Gore-Tex, on primi te udare vetra, ali ih ne propusti kroz platno. On ih odbije. Tako da se vi osjećate i dalje u Gore-Texu onako komotno, iako duva šiba dobar vetar, ali telo nije izloženo toj tim udarima. I onda imate te majice koje skupljuju znoj i ona skupi do tela znoj i izbaci ga napolje. Do tela uvek ostaje suva, a iza je mokra. To su nove tehnologije sada, jel? Znači, si se peo kad ono vunenim prslucima da nosiš do sebe, tipa vunene stvari, spukšava to? Dobre su vunene stvari zbog termike, ali one su teške. Aha.
zato što su teške i recimo dešava se, napiju se vlage, vode, onda to je vrlo komplikovano. Zato su ovi novi materijali koji su pravljeni, prave se još uvek, su stvarno vrhunska oprema, spasavaju živote, nema govora, mislim, stvarno sva oprema alpinistička je jako skupa zato što je sva od titanijuma. Sve ovo što vidite, teško, to je sve napravljeno od titanijuma. Nema drugih materijala, ne koriste se, jer je to materijal koji je ovaj, vidite ovaj mali, ovo je za penjanje. Nije za alpinizam, nego za penjanje. On, evo, piše na njemu, izdržava 2 tone i 200 kilograma. Ne smije da se iskrivi, jel? A vidite kako je lagan. Da. Lagan je kupec. Znači, oprema mora biti lagana, a mora da ima veliku izdržljivost. Onda svi ovi vezivni, sve je to taj specijalni najlon koji, koji se koristi da bi sve to moglo da izdrži ta opterećenja, te udare. Onda kočioni sistemi, recimo, kao što je ovo, pa se spustate sa duplim konopcem, jedna strana ovde prolazi, druga ovde, i onda vi sa ovom polugom kočite kad se spustate, ni ispadinu, ili kad spašavate nekoga sa onom rukolom, karukolom, kako se za kod nas zove, fale mi naše tehnički izrazi, da poznaj mi. Da, s obzirom da si tamo, da, jasno. Ja sam naučio na italijanske. Ima jako puno tih interesantnih stvari. A šta sve nosiš u rancu? U rancu uvek se nosi nešto za preslaku i nosi se energetska hrana, to je vrlo bitno. Recimo, suvo grožđe je najbolja stvar. Uvek suvo grožđe, uvek se nosi neka čokoladica, jer zna da padne šećer. Kad padne šećer, onda klonete, ne možete više, a to vam povrati, da vam novu energiju da možete nositi, da je to obavezno. Pod broj, prva stvar koju pakujete u rancu, kad pakujete opremu, pakujete garderobu i pakujete, znači prvo ono što uvek, kada ja hoću da uzmem nešto u ranac, to mora biti za nešto za energiju. Čak šta više, možda se vidi, ima rančeve koji imaju jedno crevo koje ide iz ranca. U tom crevu spakovani su pozadnji energetski napici i on ga vuče iz ranca direktno u pije, tako, ne mora da otvara ranac, da vadi, nego na crevce. Da. Pa imaju to i ovi što se bave, recimo, biciklizmom i tako neke stvari. Da, imaju i ovi. Ima li mesta za rakiju? To tek kad se siđe. Rakija je neprijatelj broj jedan, alkohol nikako. Jasno, šala malo. Alkohol širi krvne sudove. A nosite li sat, recimo, kako se orijentišeš ili tako neke stvari, što se tiče uređaja nekih? Pa dobro, sad je to dosta napredovalo, taj GPS je uređaj, on vas vodi. Tako da, ranije se koristili busove, karte i busove, a sad GPS je. Ono daje precizno podatke, sve. Ja imam recimo sat jedan alpinistički koji mi daje 4 sata unapred vremensku prognozu tačno i daje mi visinu na kojoj se nalazim. Dosta je precizan sat i on vam uvek izbacuje sve parametre tako da vi možete imati vremena da donesete odluku da se vratite. Ako ja vidim da je recimo vazdušni pritisak počeo je naglo da rastim i da pada, ja na bazi toga moja će odluka biti da li da nastavim da se penjem ili da se vratim, jer sat ne može da pogreši, nema šanse, znači da ti ne vidiš iza planine šta se valja, kako se kaže, vi ne znate što se tamo dešava. Drugo, vi se nalazite u ambijentu gde se stvaraju ti uslovi, gdje od ništa se stvori. Da, jasno, gdje to što je zapravo i nastaje. Da predvidite, nema ni jednog oblačka, nema nigde ni blizu, nebo, plavo, čisto, kao suza. I odjednom sam počinje, stvori se i oblaci, stvori se sve ono što nije, i hladne struje, odnekle se stvore te hladne struje koje vas, meni se desilo jedan puta, u leto 8. avgust, na 2800 metara minus 10, minus 12. Ja pošao bez rukavica, neka jaknica, spasio sam se, skinuo sam čarape sa nogu i stavio na mjesto rukavica. Ona sajla ledena, led, okovoj led, a držiš se za njom da siđeš do. Ne možeš da siđeš, ruke hoće da otpadnu.
Ne znam, nisam znao šta da radim i onda imao sam dobre cipele, skinem ovaj čarape sa nogu i stavim. Čak imam jednu fotografiju gde se vidim da sam ovaj na čarapama. Često si, s obzirom da je taj početak bio vezan za neka istraživanja, pa si pomenuo da si fotografisao za te potrebe. Jesam. Kad si počeo da nosiš aparat da slikaš za sebe i to? Pa možda i... Kakvi su je fotografije, na koje su neke najbolje fotografije koje si napravio? Imam tu nekih fotografija, da kažem, ajde i tu i tamo, ali više se radi dijapozitive, slajdove. Aha. Slajdove. Imao sam negdje ukupno oko 12.000 slajdova. I šta je se desilo? Izbio je podrumu požar. Vatrogasci to došli do ugase. U Italiji tamo ti je sve... I to polio sa vodom. A vi kad polijete slajd sa vodom, on nestaje istog momenta. On se obriše ceo kompletno. Tako da, ja sam plakao kao malo dete kad se to desilo. Kao da je neko izvadio dušu iz mene. Imam recimo kuću ovde kod mene, možda imam još jedno 4-5 hiljada tih slajdova. A... Imam dobrih slajdova. Ako mogu samo jedno pitanje, da li si kad izgubio u planini? Pa dešavalo je mi se da zalutam, da. A to? Jeste, bilo je ti stvari kad me uhvati magluština takva ili ovaj vetar obriše tragove, da ne znam, nemam pojma gde se ovo nalazim. Ali uvek postoje neki orijentiri, bez obzira ovaj, gde se nalazite, kako vi uvek možete da opredelite otprilike u kom pravcu bi trebali da se krećete. A ako je, teško je kad je led i sneg, ali ako poznajete planinu otprilike, uvek pre nego što idete, moje neko pravilo bilo uvek da se informišemo o strujanjima vazduha. Jer vi nikad ne znate šta može da vas nađe, ali ako vi znate otprilike kretanje struje, koje se struje i u kom pravcu se kreću, onda to će vam biti indikator kako da se orijentišete, kuda krenete. Da li na levo, desno, na koji pravac više da se orijentišete, da idete. Znači, to je jedino što može da vas spasi kad ste negdje da je led i sneg, gde nema drveća, gde nema, vi vrhove druge ne vidite, sve je u magli, ništa se ne vidi jednostavno. Jedino samo po tom strujanju vazduha vi možete da se orijentišete ako nemate instrument, busolu, GPS ili nešto drugo sa sobom. Da. A peo si razne vrhove, ovaj, pričali smo, koje samo Severnu Ameriku nisi peo? Ne, da, nisam tamo. Ovo, drugo, bio sam u Aziji, bio sam po Evropi, cijeloj nema. Koliko si puta bio na Mont Blancu? Pa nešto nisam puno puta bio. Bio sam možda jedno 3-4 puta. Samo 3-4 puta. Samo toliko. Pa dobro, to je jasno, tamo, jasno, tamo da, se da. Izlazi svaki čas, to nije to. Ma da kažem, nije uopšte za podcenjivanje Mont Blanc. Desi se lepih dana, lepih vremenskih uslova kad i deca mogu da se popnu na njega. Ali to je čista lutrija, to se desi jednom u 5 godina. Pa kome se to posreći da taj dan ubode i on kaže ja sam osvojio Mont Blanc. To je okej. Okay. E, to ali, sam ja teo da pitam, je li se ponavlja ekspedicija, na primjer, ako ste osvojili Mont Everest, da li idete ponovno nekad? Pa recimo ljudi ponavljaju, idu, da, idu. Ja sam mislio da je to kao cilj, neki životni ima to. Imate vi recimo kad neko osvoji neki prvi put, jeli, neki pravac, on ostaje zabeležen u istoriji. Kao što je recimo, on je Slovenac, ali kažu da je bio srpskog porekla, on je zabeležen u svim knjigama o alpinizmu, Tomo Česen. Ne znam da li ste čuli za njega. Tomo Češen je na K2 trasirao neke puteve i on je poginuo, nažalost, nije među živima. A recimo, samo 3 puta je ponovljen njegov pravac. Nikad više. A recimo, neki drugi pravci su ponovljeni na 1000 puta. Zato što su lagani i onda svi idu tim pravcima. Ovi neki teži pravci koji su ostali zabeleženi u istoriju, jako malo su puta ponovljeni. Recimo imate čak neke vrhove koji nisu tako visoki kao što je Fitzroy u Patagoniji. Imate neke delove koji su tek 2000 i neke godine prvi put izvedeni.
I to su napravili obično ili dole Latinoamerikanci ili neki od ovih Evropljanja. A da kažem, nije to neka visina, ali su vrlo teški, nezgodni za penjanje. Možeš samo da nam ispričaš Južna Amerika i Afrika, ali tako, peo si... Pa Afrika, Kilimanđaro. Pa dobro, Kilimanđaro, a u Južnoj Americi... Kilimanđaro vam je... Na Andima, peo si Andi, je tako? Jedan hleb, da tako kažem. Kažu Italijani panetone. Ja, ko brdo da kažeš. Ja, to tako dugo traje, nikad stići do vrha, peške ideš, nikad stigneš. Ali ima, vrlo je on interesantan, specifičan, jer na njemu se sad formira glečer, recimo, sneg, led. To tako neke figure neobične napravi, da to prosto neverovatno. I on ruku tri dana nestane, nema ga. I vi ste sad bili, recimo mi smo sad bili i slikali, napravili odlične slike. Posle 3-4 dana dođe druga ekipa, kažem, a gdje ste vi to našli majke, ti slagali ste nas, kaže đubradi jedna, pa ništa od toga nije bilo, nema tamo pre ništa. A stvarno se to desi. Da. To... A koliko je Kilimanđaro visok? 6.000 i nešto metara. Pa to je isto kao ovaj vrh na Ararat, isto tako isto, lako da, penju, a mnogo da. Teže po 5 i 4 nešto, ovaj 5 i nešto. Još. Što se tiče tih delova tamo, recimo pik Lenin i pik komunistu, oni su 7.000, otprilike 7 i nešto, ali su vrlo ozbiljne za penjanje. Vrlo ozbiljni. Svi Azijati koji dolaze iz tih krajeva, oni prvo penju te vrhove da bi krenuli ovamo. Vrlo su teški za... A Južna Amerika, Andi? Pa u Andi nisam nešto puno tamo boravio, ali nije se uopšte za podcenjivanje. Zašto? Zato što je granit. Da je neki drugi materijal u pitanju, to... Može i lakše, ali čim je granit u pitanju, nikad niste načisto. Granit čim malo ovlaži. Moraš da imaš vrhunsku opremu za to. Vrhunsku opremu. I moraš da imaš ogromno iskustvo. Tamo ne može da ide bilo ko. Vi možete da ideš, recimo, na neka druga mesta, a David čujem da treba ide u Latinsku Ameriku. Ja tamo. Ti kad odeš tamo, odeš u Buenos Aires, iz Buenos Airesa ideš dole gde Perito Moron, to ima jedno malo mesto, ima je aerodrom. Odatle autobusom čak možda stigneš gde god hoćeš. Pa tebi treba najmanje 3 meseca da samo šibaš po tim putevima i svaki put kad dođeš, da li je ovo moguće, da ovo postoji na zemaljskoj kugli, ovaka lepota. To je prosto nevjerovatno. To su takvi amfiteatri da prosto ostanete onako nevjerovatna lepota koju priroda napravi. Ja sam, ne znam, ja sam ja pričao, mi smo imali jednu situaciju, pre nas je jedna ekipa se spustila u Perito Moreno pod led. I mi smo ponovili to, ja sam to morao da krijem i od žene sa kojom sam živeo i od dece i od porodice, od svih. Oni to nikad nisu saznali. Ja sam se sa tom ekipom spustio do 200 metara pod led. To je, ljudi, neverovatan svet. To je neverovatno. Prvo, niko nije mogao da pretpostavi da se svetlost širi, odnosno prodire u dubinu do 200 metara. Znate šta je 200 metara leda iznad vas? Sve je u porodičkom svetlu, plavom, sve je plavo. Unutra imate reke, vodopade. To ti čujete kap kad kadne sa neke visine, to je taka tišina, nirvana. A onda odjedan puta se prolomi, da jednostavno imate utisak da vam pucaju bubne opne. Ne znam jeste imali nekad prilike da se nađete u blizini nekog glečera koji radi. To se tako čuje, kao da grom, kao kod nas grmljavina, pa kad grom negde udari onako, pa taj pucan je ogroman, a kad ste unutra u ledu, to se još brže i jače prostire kroz led. I mi, kad smo bili unutra, to je bila jedna od najrizičnijih stvari koje sam ja u životu uradio.
Perito Moreno je najveći glečer na svetu i treća rezerva posle Grelanda i Polova, treća rezerva slatke vode, pijeće vode. Znači ogroman je. I to i svuda u svetu se tope glečeri, jedino Perito Moreno se povećava. Njegov front tamo gdje se topi je visok 70 metara. A na mestima je glečer dubok 700 metara. 30 km je ovaj, preko 240 kvadratnih kilometara je taj glečer, ogroman je. I mi smo došli tamo gdje su te, to je turistički dosta onako razvijeno, jeli, kad dolazite gdje mu je front, imaju sve pasarele kao kod nas u Stopića pećini, tako napravljeno, između, i vi se šetate i gledate, čekate kad će onaj gromadina da se odvali, i kad se odvali ono napravi tsunami ispred. To su ogromne količine leda koje se otapaju pući i to je konstanta neka grmljavina, tutnjevina. Vi osjetite tada tu moć prirode nevjerovatno. Vidite, ispred vas se to dešava. E, mi smo da recimo odatle otišli nekih 15 km po glečeru. I našli smo te pukotine koje su bile na tom delu gdje je glečer dosta dubok. I onda se konovcima se spustamo. To je, ona puca led, puca nepravilnog oblika, onako cik-cak. Te pukotine budu na mestima, mogu da budu široke 15, 10, 20 metara. Dole mogu da se suze na 2-3 metra. I gleče, Perito Moreno se kreće, on nije fiksan, on stalno se kreće. Ne daj Bože da se pomeri led, ali tom od vas ni fleka ne može dostane. To je ko kad bi se dve planine sudarile, pa a vi se nađete između, ništa ne ostane. Mi smo se spustali, to su takve stvari tamo, takve slike, mislim da imam negde na dijapozitivima jedan deo, to su takve lepote unutra, da to je prosto nevjerojatno, potpuna tišina, čujete samo žumor vode, kapi kako kapiju, vodopadi, isto imaju reke koje protiču, to je totalno drugi svet koji uopšte nema pojma sa površinom gore. Nema ništa zajedničko. I onda odjedan puta, to je taka grmljavina, takav huk, to je prosto nevjerovatno. To je prijelaz iz jednog stanja u drugo stanje. Ovo, ja sam to doživio, ostali smo frapirani sa tom nekom lepotom tog glečerskog plavetnila koje ne možete nigde da sretnete, ni u filmovima, ni nigde. Ni. Ja sam nažalost pokrivao jedan deo, samo fotografski, drugi su pokrivali drugi deo, nisam uspio da ukradem 10 snimaka odatle, nisu mi dali. Imam neke na dijapozitivu. A to si isto radio za nekoga? Jesi, to smo radili isto za jednu italijansku ekspediciju. Isto je bilo naučno. Ne mogu sada pričati o čemu se radi, ali smo radili. Da, to mi je ovako ostalo. Ja sam posle te ekspedicije danima, kad zatvorim oči, sanjao sam to palavetnilo i te reke unutra. Naišli smo na vodopad visok 46 metara. Merili smo ga. To su tuneli, pećine, galerije, kroz koje čista voda kao suza, tutnji, ide, samo ide. I kad smo pričali o ljudima, to niko nije mogao da veruje. Kad smo počeli da pokazuju oni dijapozitive, i onda su tek ljudi shvatili da, a mi smo bili drugi koji su to. Prva je bila jedna američka ekspedicija, a druga je bila italijanska. Ko zna zašto? Ne verujem da li je to više, da li je, pošto su oni stavili poslije toga šapu. Aha. Sad je čak zabranjeno kretanje po glečeru, može da mora da plate posebnog vodiča, i to što se šeta malo po glečeru, to je da vidite neka jezerca unutra u samom glečeru, par pećina i to je to, nemate pravo više nigdje da se pomerate, ne možete da se krećete uopšte. Možeš ti sađe Hitler. Zabranjeno. Ko zna zašto im je to trebalo? A jesi bio na Elbrusu i koliko si puta bio na Himalajima, osim tog pokušaja za K1? Pa išli smo par puta, ali nismo imali sreće. To, što se tiče samih Himalaja, nisam baš imao neku sreću da kažem da se nešto ozbiljno napravi. Ne,
Nisam, nažalost. A tad je to bilo, mislio sam da se više nikad neće penjati više, ali uvek se to nešto vrati. Jedva sam se izvukao, mislio sam da će da umrem. Kad si odustao to na 7.30? To je prvo nalazite se u takvom ambijentu gde mozak vam se ledi. Mozak vam se ledi. Nema dovoljno kiseonika. Ne možete, kad napravite jedan korak, kao da sam pretčo 10 km. Jedan korak samo. Toliko snage i energije potrošiš. Drugo, stalno si lelujaš, stalno si polupijan, onako, stalno si u nekom stanju. Ošamoćeno stanje. Napinješ ti svom snagom, to te još više istrpi da budeš koncentrisan. I stalno sebi ponavljaš šta treba da radiš. I stalno sebi ponavljaš da treba da vodiš računom kako stavljaš nogu, gde je stavljaš, kako vataš za konopac, kako. Ali sve te radnje ti moraš, da ti bi to radio recimo mehanički da si negde u nekim drugim ambijentima. Da sam negde u Alpama, to ide mehanički, ali već si tako verziran. Međutim, kad si gore, sve je drugačije. Sve je drugačije, sve je potpuno neki drugi svet. Ja, teško je to sve opisati. Ceo organizam vam se promeni, unutra se sve menja, u mozgu se sve menja, nije više ništa isto. Jedina stvar koja vas drži, to je ta koncentracija da preživite, ništa više. Naravno da mislite o vašem životu samo, ništa vas više ne zanima. Tako je. Imam ja jedno pitanje sad, totalno kontra. Da li ste se bavili ronjenjem? Nisam, pokušavao sam, ali bili ste na krovu sveta, mislim da kažem, ali jeste li... Pokušavao sam, recimo, da ronim bez ičega, onako, ono kad odem čovjek... Na dah. Ja sam išao na Sardiniju, pa ima onaj deo gde se dodiruje maltene Korzika i Sardinija, i ima tu nekih ostrova koje su nacionalni parkovi koji pripadaju italijanskom deli, Spargi, Budeli se zovu ta ostrova, oni su zaštićena zona... I jako su interesantna za ronjenje. Ja sam išao tamo, jedino oni ne daju, pošto nacionalni park, teško se ulazi. Ja sam platim onog sa čamcem i ona zavede, pa bućkamo se malo, ronimo i to, ali boga mi, čim se siđe ispod 4-5 metara dubine, osjeti se na gubim opnama, a iako ti pokušavaš da to... Ja dunem malo onako kroz nos, jeli, da otvorim te bubne opne, ali ne vredi, osjeća se pritisak, ne, nisam... Imam ja prvo pitanje, malo istorijsko, što se tiče Severne Italije, tog dela srednja Severne Italije, gde si ti boravio, gde si živeo dugo vremena, postoje naučni dokazi sada u posljednje vreme se otkrivaju, iako je to malo skriveno, da su na delu Italije gde su živjeli Etrurci, da su stvari Etrurci, imaju Etruski. Etruski, da se priča Etruski, koji je jako sličan našem, a postoji teorija da su maltene isti smo, znači da su kao Srbi. Pa me zanima kako komentarišaš taj stari narod italijanski, da li su slični, da li imaju sličnosti sa Srbima, ta sela njihova, taj sever gore isto, ceo taj deo je onako polu sličan Balkanu. Pa, o mentalitetu, po načinu života. Mi imamo mnogo toga zajedničko sa njima. Imamo. A što se tiče, oni kažu Etruski, što se tiče civilizacije Etruska, ja sam gledao, recimo, to je neke slike sa tih nadgrobnih spomenika. Pa vi imate naše lu slovo tamo. Ima, nije samo to, ima mnogo tih slova koja su potpuno ista kao naša. E sad, nikad oni neće priznati da oni imaju njihovu istoriju koju su oni napisali, sad koliko je ona zaista takva ili nije takva, to je, ali ima jedna stvar, Italijani znaju da naprave reklamu sa istorijom kao što to ne zna niko. Pa dobro, imali su Rimsko carstvo, mislim. Tako je, pa onaj kako se zove, spomenik u Rimu, Area Pacis se zove taj spomenik. U Area Pacis je napravio Agustino da bi samo pokazao, odnosno reklamirao koliko su oni moćni.
A to je samo služilo u propagandne svrhe, da se svi boje. Kao što su duždovi radili u Veneciji, recimo, su napravili plafone od zlata. Napravili su tu neverovatne stvari, umetnička dela. A to je služilo samo u propagandne svrhe. Jer kad dođe neki trgovac iz Kine ili neki, kad on vidi to bogatstvo, on se skameni. On se uplaše. Kad vidi to. To su radili Rimljani, to su radili Venecijanci, oni su to, ono, to zlato, njihovo bogatstvo koje je napravljeno s umetničkim delima, oni su to radili u propagandne svrhe, da bi se pokazalo koliko su moćni, da ti slučajno ne bi se usudio da nešto tu njima kontriraš ili da... Da, pa opšte je poznato što da... Što se tuče mentaliteta, ja ih obožavam zato što su oni jedini u Evropi, da tako kažem, koji još uvijek imaju neko svoje slobodno mišljenje. Jesu oni podložni dosta tim njihovim, znači oni naprave tu naraciju i svi, tako reći, veruju tu naraciju. Ali negde u pozadini uvijek oni kao mi, da li je to baš tako, znači. I oni to kažu, oni se ne boje. Evo sad recimo oko ovog rata između Ukrajine i Rusije. Oni moraju žestoko sa svojim narodom da se bore, da dokažu da su Rusi izvršili agresiju, da su oni agresori napali, a da su svi ostali ono to. Ali recimo ima profesora, ima naučnika koji ono otvoreno, javno kažu to, nemoj da lažete, to uopšte nije bilo tako. Javno, i od reči do reči sve kaže kako je bilo, zaista. Nije rat počeo kad je napao Putin, nego je rat počeo 2014. godine. Pa onda navode sve. Pa zašto je napao, kad su bile vojne vežbe, kad je bila ona vežba Tridente, kad su počeli da guraju Gruzine da uđu u NATO, Ukrajinca i tako dalje i tako dalje. Znači imaju ovaj tu neku liniju ono da iskažu da ne, baš ne možeš ti njih da upravljaš baš do kraja. Nego da ipak oni imaju svoje mišljenje, imaju to kao i mi recimo. Mi ćemo ići kontra, pa da li smatraš da deca u školi treba da dobiju planinarenje i to je poznavanje prirode u smislu Absolutno. Kroz planinarenje kao obavezan predmet? Apsolutno, deca. A ja kad ovako neke rasprave često imam, ja kažem, da li ste vi ikada čuli da je neki planinar bio nasilnik, da je nekoga ubio, da je negde zametno neku veliku kavgu, da... ne, toga nema. To priroda, ona smiruje ljude, daje mi jednu drugačiju formu, drugačije formira mišljenje, sve je drugačije. Oni, ti kad ideš i kad se upustiš i priroda te grli i ti osjetiš taj njen zagrljaj, ne možeš ti da budeš drugačiji. Decu treba stalno voditi da borave što više u prirodi, oni sve poprimaju pozitivno iz prirode. Sve te slike ostaju i oni se posle ceo život nadovezuju na to. Ne mogu da se iskvare. Ja kažem, ja ni, evo koliko godina ja se krećem u tom društvu, nikada nisam vidio nekog planinara ili nekog čovjeka da je violentan, da je napadan, da je agresivan i da je... To su uglavnom sve ljudi smireni, onako reaguju smireno, koncentrisano, nema izliva besa, nema nekog dokazivanja ja pa ja ili tako dalje. To je sve to nekako dovedeno u neki nivo, da kažem, prirodni nivo, ja tako kažem. Ja, nije. A jesi imao komunikaciju ili neku saradnju sa nekim srpskim najboljim planinarima, tipa ovim Jačimovićem ili tako? Evo nekim? Ovde sam u Čajetini u tom klubu, a desilo se to kad je nastradao pokojnom Džavića, njegov sin i tako, mislim. Ali nisam, jednom sam otišao u jedan klub, čak sam razmišljao, ja imam gomilu te opreme, pa sam teo da to doniram nekom, pošto ja više sad to oprema i ne koristim, i stara i tako. I onda su oni meni rekli, ali bi ti mogu ovaj nas da vodiš tamo, ja kao mogu. I dogovara se, onda se došli da mi traže licencu. Ja kažem, ja nemam nikakvu licencu. Nikad je nisam imao. A pa ne može. Ja kažem, dobro, ne može, šta ja da radim, mislim. Oni, znači, ja sam napravio neke stvari koje nikad niko nije ponovio. Od koga sam ja mogu da ih naučim?
Zato mi nije bilo potrebno analize, ali zato ja mogu nekome da kažem, jer ja sam to prošao, video, doživeo, imam iskustvo, mogu da kažem, mogu da naučim, mogu da kažem, ovaj deo ovde nije dobro konstruisan, jer meni se desilo da on ne funkcioniše u tim i tim uslovima, ajde ovo nekako da promenimo. I ljudi to usvoje. U fabrici Kazin su usvojili moje primedbe i napravili drugačiju koncepciju skroz. Isto i ovaj deo koji se pojavio. On jeste dobar kočijalni sistem, ali dere konopac mnogo. Pa smo napravili crtež, jedan nacrt, ali i oni su to usvojili ljudi. I sad ja došao u klub u Srbiju i oni meni kažu, a imaš ti licencu? Pa nemam licencu, nikad je nisam imao, nikad je nisam tražio, nemam potrebe nikom ništa da... A su ti Italijani tražili kad? Ne, nikad. Nikad. Mi smo bili klub, imali smo svi članske karte, plaćali smo svi članarinu godišnju i dobijete onu markicu i to je to. Ništa više. A da li ćete se vi obrazovati alpinistički na ovaj način ili ne, to nema nikakve veze. Ali ono što je dobro u Italiji, je, kada vi dolazite na mesta gde treba da se penjete ili nešto, imate upozorenje, tablu, i na toj tabli piše koji je stepen, da li je opasno, za koga je on predviđen, da li je on predviđen za profesionalce ili za amatere, tako da vi imate odmah na startu, država se tu odmah ogradila, odmah na startu imate informacije da vi znate smete li vi tamo da idete ili ne smete da idete. Recimo ovog tamo gde je poginuo od Džavisa sin, oni su na samom početku, stoji tabla da sentiero riservato per esperti, znači pravac je predviđen samo za eksperte, a ti vodiš 10 tamo. Mislim, znači ti možeš da imaš licencu, ali ona, ta licenca ništa ne znači ako ti nemaš iskustvo kako treba da reaguješ u određenim momentima, nemaš iskustvo kako u prirodi treba da se ponašaš, u planini kako, kad vodiš ljude isto, jako je teško sa ljudima, pogotovo u nekim delovima, jer vi morate samo da računate na to da ljudi se promene. Ne zato što su oni karakter, nego jednostavno priroda promeni situaciju, nedostatak kiseonika, vi ne znate kako će čovjek da se ponaša kada dođe u tu situaciju. Ne znate njegovu reakciju uopšte. Mene se dešavalo, ima čovjek koji je ogroman, ima 5 puta više snage od mene, penjemo se na Brighton. I on kaže... Gde je to, izvini? Brighton, to je jedan vrh od 4000 metara. I on meni kaže, slušaj, ja ću tebi iznesem na Brighton. Ja kažem, dobro. Okej. Ja kažem, ja ću se popeti, ali nema potrebe da me nosiš. Kaže, ja tebe nosim na Brighton. I čovek koji skijamo zajedno i on osobu žensku uhvati za kragnu i digne uvis u jednoj ruci i spusti se niz padinu. Tako, cijelo skijalište pada od smeha, mi smeju se svi. Čovek iz Priboja. Priboja se naš, Pukvić neki. I kad smo došli do podnožja, on kaže meni, Mića, hoćeš da te ponesem na krkače? Ja gledam, mislim, njega stvarno ima, ja kao bik. Ja kaže, ne treba Zoki, ali rekao, nemoj da te ja posle vučem od ozdole. Ili kad se budemo vraćali. Kaže, ne, boj se, i ode on. Kad se došli na pola, vidim ja, on viče, ajde, mora da vas čekam. Rekao, nemoj da čekaš, sam gura i dalje. Čekat ću ja vas. Ja dođem, vidim ja da on već ono, počeo da crkava. Ja kažem, Zoki, možeš li? Mogu, ne sikiraj se, nego ja da čekam ovu žensku od dozdole, nema smisla, zaostala je sama puna. Ja kažem, dobro, baš lepo, sad čekaj, ja idem polako. I sad popao se on na vrh. I čujem ja razgovor njen i njegov. Joj, sestro, rođena, ovaj ludak nas uništi, majku mu, blesavu, da ne bi tebe ja crkog. Sad se mi vraćamo. I sišli smo do pola Brightona i on meni kaže, Mića, možeš staneš samo 2 minuta. Ja kažem, dobro, dok je stanem 2 minuta. Prošle 2 minuta, kažem, ajde, ajte vi meni se spava, ja ne mogu.
I lego čovjek, još je palo snegu. Ja kajem, ajde bre, ustaj budalo, jedno si lud, bre. Ne, ne, ajte vi, ja ću da spavam. Ja sam njega uhvatio za krag, nude, vuku ga, ni spadinu da ga spustim dole. Da, hoće da ostanem da spava. Zaspi ga. Znači, nije bilo kiselnika u mozgu, poremetilo ga skroz. Znači, to će čovjek da ostane. A mrcina teža, kao tuč, nemaš mu ništa. A bi se smrzao da je ostao da spava? Pa smrzao bi se, naravno. I jedva sam ga svuko, sreća, te je nizvrdica bila. Pa sam ga onako zakragnuo i onda ga vučem 5-10 metara, pa ga zustavim, počnem da to... I on ništa, ko mrtav čovjek. Šta to mi radiš? Pa rekao, mrcino jedna, vučem te, eto šta ti radim. Nemoj, ostavim oči da, kad ja malo ospavam, ja ću vas da stignem. Ma kako crno spavanje, bre, si lud, nalupam u šamare... Onako malo po licu ispuskam ga malo hladnom vodom da se povrati i onda nikad više nije išao s nama. Nikad. Ja kažem to, morate poznavati dosta dobro tu materiju planine i prirode, promjena, svega da bi mogli ovdje, stvarno da. I kad idete s nekim, recimo moj savjet je uvijek da pitate koliko čovjek ima iskustva. Gdje je sve bio. Ne, ta licenca ono ništa ne znači. Samo znači ja, to... Ti da si mogo si da je dobiješ na kraju krajeva. A ja nikad nisam i tražio, naravno. Da. Šta će mi, nisam ja, ja sam se peo zbog mene i zbog stvari koje sam radio. Mene to, ni danas na njih me nije interesovala, iako stalno je neko, stalno, ajde idemo, ajde nas vodiš tamo, ajde ovdje, ajde ovdje, ja kažem. A kad mogu, ja mogu odvedem, stvarno, ljude, i kad se prihvatim toga, odmah u startu postavljam uslove. Šta i kako? Pa ko mi to odgovara, ta ide. Ko mi ne odgovara, ne ide. A koliko dugo si, koliko dugo ne živiš u Italiji i pa ja si sam, dalje penje? Šta radi ili sad? Pa ja sam otišao znači negde 90. do 2009. sam bio u Italiji. I tad se vratio u Beograd? Pa tad sam se vratio, ali da kažem i vratio i nisam se vratio, jer sam bio tamo vamo, tamo vamo, tamo vamo. Sve do 2011. stvari su mi bile u Italiji. To sam putovao tamo, pola garderobe u Italiji, pola u Beogradu. I tako, mislim, ta firma, ne bi se ja vratio, nego je, u Italiji je bila kriza, nije bilo posla. Jedna godina, druga, pa ono se istupio, ono se si zaradio sve, jel? I imao sam tog nekog Ara Pavla i ona valio, ajde idemo u Beograd, ja ću da, tamo sam generalni direktor, ti ćeš biti komercijan, ajde, ja nisam teo da prihvatim. Godinu dana u mene ubeđivo. I ja vidim da je odno šalu, nema posla, potroši se sva rezerva, ja pristanem. I tako sam se vratio u Beograd. Inače, da nije bilo njega, teško da bi se... A si isto bio u kompaniji koja je bila iz te neke delatnosti koju si ti radio ili... Ne, kod mene se to menjalo. Onako sve to neke dolazilo je do tih naglih promjena kod mene neočekivanih, tako da ja sam imao moju firmu koja se bavila prvo parketom, pa onda sam počeo da radim sportske dvorane, radio sam po celoj Evropi. Što, po Evropi, ne samo po Italiji? Po celoj Evropi. Koje su najjače, mislim najpoznatije dvorane u kojima si radio? Pa radio sam recimo u Bolonji, radio sam u Cantu, to su Evropi, radio sam za Virtus, ono dvoranu njihovu. Stavio radio novo. Sam za onu jednu i drugu smo radili. Radio sam u Cantu, to je stara dvorana njihova koja je, radio sam u Busterciciju, dole po Toskani, manjih, većih. Radio sam u Monsu, radio sam gore u Francochampu, u Belgiji, radio sam u Montpellieru, u Francuskoj, svuda nas je bilo. Imao sam jako dobru, sposobnu ekipu. Onda, ja sam radio restauracije tih, oni kažu, bele arti Italijane, to su ti neki spomenici kulture koji su strogo zaštićeni zakonom. Tu sam radio neke restauracije koje su vrlo onako komplikovane i značajne. Onda upustio sam se u to, iako nisam bio neki veliki stručnjak za to, ali kroz moj posao sam jako puno naučio o drvetu, o pigmentima, o materijalima. Onda bio sam posao vezan za
za jednu fabriku koja je 120 km od São Paula. To je najveća fabrika na svetu koja prerađuje drvo. Mislim da proizvode negde oko 2 miliona kvadrata godišnje parketa, a to je sve drvo koje raste u amazonskim šumama, koje ima kolorit od bele, da kažem, pa do crne sve boje. Recimo, ima crvena boja, ima ljubičasta boja, koja je prirodna boja drva. Da, da. Sad znam, tako ima, recimo, drvo, De Angelis se zove, ono ljubičastog cveta, ima statičku tvrdoću 22.000 kg po centimetru kvadratnom. To ne možeš da probiješ. Da, da, da. To se inače koristi u brodovima za one stive gde se tovari granit. Aha. Tako da sam ja dosta dobro ispekao taj zanat i onda to su videli i pozvali su me u tu kraljevsku vilu, pitali su mi da li bi vi mogli da date neko učešće ovome. Ja sam pogledao, video sam, rekao sam, čini mi se da bi mogao. A onda sam se obrazovao i uradio sam, to je kraljevska palata koju je Marija Tereza napravila 1770. godine. U kom gradu? U Monci se nalazi. Aha. To je deo Milana. Jasno. I ona je prelazila vremenom u razno razne. Prvo je bila njihova imperija Austro-Ugarska, odnosno Austrijska, pa onda prešla u italijanske ruke. Pa su onda to oni ostavili, pošto ovaj koji je oženio onu kraljicu Sisi, njegov brat je bio namjesnik u Monci. I ona je trebala da, kad se udala, ona je trebala da dođe i spremali su joj sve. Između ostalog bilo je kupatilo koje je imalo jednu entarziju i taj deo poda negde dužine otprilike 2 metra sa 1,80 m. To je bio jako komplikovan, unutra entarzija je bila, to je 70% bilo izgubljeno, znači ništa se da, nije vidio. Da, satru, ne, ali, zahvaljujući nekoj staroj fotografiji, ja sam uspio da povratim to 100%. I taj uzorak se sada kreće po, on se nalazi u svim izložbama kad putuje negde sa njenim stvarima, haljinama, tauletom i da, svim ovim tovima, i taj pod zajedno ide sa tim stvarima, tako mislim. Yes. Bilo je tu još puno stvari, radio sam rimski cirkus u Milanu, tu stanuje čuveni notar Kvalja. To je najbogatiji čovjek, jedan od najbogatijih u Italiji. On je uspeo, ne znam kojim putem i kako, da se useli u rimski cirkus. I u rimskom cirkusu je napravio stan. 400 kvadrata je njegova kuća, stan tu. I mi smo radili njegov dnevni boravak, je nekde oko 160 kvadrata, gde smo morali da, pošto taj deo zida je od kamena, cirkusi su bili od kamena, nepravilnog oblika, morali smo da napravimo drvo kao da je izraslo iz tog kamena. Četiri ekipe su se ljudi tu promenile, do mene bile, i kad sam ja došao na razgovor, gazdarica, inače Bareze, oni više malo nama naginju ovamo, pita mene, gospodine, jeste vi zaista se osjećate da moji možete, ja kažem, znate šta, gospođo, ja mogu da probam. Dok ne probam, ja ne znam. Kad probam, ja ću vam reći mogu ili ne mogu. A ona pita mene, dobro, koliko vam treba, šta vam treba da probam? Ja kažem, treba mi 3 deske. Ništa više od toga. I da uzmem samo otisak kamena. Jer vi, oni pre nego što je dozvoljena restauracija, došli su ljudi iz zaštite tamo, da, da, koji se bave zaštitom spomenika, oni fotografišu sve. I najsitnije detalje fotografišu. Ja, i onda kad vi završite, kamen, oni to uporede. A ako ste vi kamičak odkrunili, to je drama čitava, to nastaje problem, frka, uništeno. Kakvi. I ja kažem, mogu li ja sa voskom ili sa nečim da uzmem samo otisak kamena. Ništa neću pomeriti, ništa neću oštetiti, samo da uzmem otisak. I ona je rekla, okej. Okay. Mi smo uzeli otisak i ja i moj taj Željko koji je radio sa mnom, momak, inače iz Hrvatske, iz Obrovca bio naš čovjek. I mi smo došli kod mene u garaži, smo imali radionice. I probali smo. Levo, desno, pomalo, pomalo. I dođemo mi sutradan, prislonim
izgleda. A čime ste svekli? Molim? Čime ste obradili dasku? Pa cirkularima, mašinama. Ja. Mašinama. Nezgodno je zato što je donji deo debeo i ti nikad ne znaš dole formu kamena kako ona, a mora da priđe da bude 100% kad odgledate. Ja. Vrlo nezgodno. I kad smo mi to došli stavili, ona žena pogledala, kaže da, to je to. Jer smeš da se prihvatiš, ja kažem smem. I prihvatili i završili. Ona je posle, naravno, ja sam tek kasnije saznao cijenu koju je plaćena za to. Mi smo dobili kap u moru samo od te cifre. Mi nismo ni znali ni cijenu, ni ništa. Mi smo radili za drugog čoveka, evo. A je posle toga na kontu, pošto je on imao oko sebe i okupio sve VIP ličnosti. Ja sam tu vidio ovog fudbalera, Bobana, ovog Hrvata. Da, da. On je bio tu, Milano, on je tu bio čest gost kod tog notara Kvalje. Da, zvoni tu su pravljenje najveće žurke u Milanu. Je bio Berlusconi. A to su bile sve najveće žurke, sve VIP ličnosti, pevači, glumaci, tu nema ko nije dolazio. Recimo, gazda za kog smo mi radili je isto stan Ani Oksi. I njoj smo radili. Da. De, ona je Albanka inače. Aha. Ana Oksa. I bili smo kad je Pakoli kod nje dolazio, on nosio je bunde, onda su se tek muvali u to vreme. Ona je... Inače, ja sam Pakolija upoznao još u Moskvi dok smo bili. Kad smo to uradili, onda mi se otvorio jedan drugi krug ljudi. Onda su tu počeli sve te VIP ličnosti. Prvi kome smo radili je bio rođeni brat od Dramazzottija. Njemu smo radili, on ima u istoj ulici, samo malo više prema Milanskoj skali. I to je funkcionisalo po onom principu kao ko ti ovo radio, pa i to ja. Samo od reči do reči, ništa drugo. Tako se meni, i tako stvarno kroz sve neke poslove sam upoznao mnogo dobrih, kvalitetnih ljudi. Onda savladao sam sve te tehnike oko restauracije koje nisam ranije, ošto me nisu baš toliko interesovali, onda sam počeo da se sve više interesuje, onda sam počeo da idem na kurseve. Nijedan seminar nisam propustio. Ništa što je novo izlazilo nije moglo da prođe. Sve novo što se tiče, to sam posle sve donosio ja u Srbiju. Sve ono što je novo, početo da se radi u Srbiji, to je sve dolazilo sa moje strane. Da. Onda sam počeo da držim kurseve i seminare. I do danas znanje je to moj posao. Ja sam ostao u toj firmi i držim seminare u Rusiji i u bivšim sovjetskim republikama. Od restauracije, ili tako? Ili? Oko tih materijala koji se upotrebljavaju. A jesi radio možda u Srbiji neke objekte? Ne, u Srbiji. U Srbiji jedinu, radio sam jedinu dvoranu, to je u sportskom centru Kovilovu. To je radio Milan Šotra. Nevjerovatan čovjek bio, 6 puta svjetski prvak. A ja kad sam bio sa njim u Italiji, kad sam vidio kako ga ljudi dočekuju na crvenom tepihu, to je prosto nevjerovatno. Koliko je, a u Srbiji apsolutno niko, ništa. Tira Pjatelo, kako se to kod nas zove, ono gađanje glininih golubova. Da. U Beogradu je se održao finale svjetskog kupa. Da, on je u Kovilovu to, da. On je to u Kovilovu radio, on je napravio kompleks najsavremeniji u Evropi, drugi u svetu. To je koštalo para i para. Pa su to hteli da mu otmu. Pa se on branio, nije dao. Ja znam kad je jednom prilikom ispala frka, sabotirali su ga političari. I on je rekao, Vuk Drašković je bio tada, kaže on njemu, pa ja ću gospodine Vuče dovesti više ambasadora u Kovilovo nego vi svi političari zajedno. I stvarno je tako bilo. Svi su došli. Svi ambasadori su došli na taj kup. Mene je zamolio da budem gost italijanskoj ekipi, pošto sam govorio dobro italijanski. A uradio sam u dvoranu zato što niko nije hteo da uradi. Niko nije smeo. Zato što je to Borča, velika vlažnost. Da. A on je kupio tu zemlju i kupio taj teren i tu je bila neka haletina, neki hangar. To nije bilo uopšte predviđeno za to. I čak nije imala betonsku podlogu za to. I on meni kaže, ja sam mali čovjek za tebe, ti možeš ti to da uradiš? Ja kažem, moram prvo da vidim. Ajde.
I upadnemo mi u njegov, imao je neku Vitaro džip, voziko se po Beogradu, dođemo tamo, ja pogledam, vidim ono hangar, pa ja kažem, pa ne može ovo da bude hala, ovo je hangar. Pa, može da bude, kad ja ih i to sredimo, to će biti. Pitao mene, ajde, šta ti treba? Ja kažem, moram donesem instrumente iz Italije, da stoje ovde 3 mjeseca, unutra. Da beleže sve vremenske podatke i onda će ti kaže može li po drugim uslovima nikako. Ko ti kaže da može, taj će slago. Pa niko mi nije rekao da može, zato te pita. I on kaže donesi to odmah sutra i sve ću ja da platim. Ja stvarno onda u Italiju donesem, 3 mjeseca se merija i nađem drvo koje trpi te oscilacije, vlažnost, temperaturu i sve ostalo, to se drvo zove Paul Mulato. Dole iz Azije, iz Indonezije. I kaže, Milane, možemo da uradimo, mora biti to i to drvo, mora na taj i taj način da se uradi. I ja ti dajem garanciju 20 godina. I on kaže, hoćeš ti to da potpiše, kao je moće. Odmah ugovor napravio, ja mu potpišem. I završimo dvoranu za 9 dana. Za 9 dana? Za 9 dana, 2000, to je najveća dvorana pod parketom. Ne kao dvorane, nego dvorana koja ima najveću površinu pod parketom, ima 2000 kvadrata. Arena ima 750 kvadrata. Parketa. Da, zato što se ne koristi sve. Jasno. A ova dvorana ima 2000 kvadrata i deli, ima pregradne zidove koji dele dvoranu na 3 igrališta. 3 igrališta, ako šakleša mogu da budu. Da, pa tamo su se posle održavale neke pripreme jest, pa i treninze. Bio karantin za sve naše sportiste. Jedino to stvar što sam uradio... Da, futbaleri su to koristili dok nisu napravili vamo u Pazove. Tako je, da. Tako je, svi su dolazili tamo. Ja sam ih gledao bezbroj puta sve njih u reprezentaciji tamo. E, imao sam još nekih poziva, ali... Nisam, eto, nisam. Ovaj, video sam da je to sve rađeno... Onako, i onda nisam teo da učestvujem u tome, da ne bi moju karijeru doveo da neko kaže e, to je uradio, taj, to nije kako treba. Da. A zna se, imaju parametri kad se to radi, kako se radi i šta mora da bude ispoštovano. Ja se uvek za te košarkaške terene uvek koristi baš parket ili je to ono kao neki tarket ili... Može da se koristi i tarket i puno drvo, ali tu ne igra ulogu šta je, da li je tarke, da li je tu više u ulogu igra elastičnost pola. Tu se gledaju parametri, znači odskok lopte, onda elastičnost i kidanje tako zvano. Ti parametri moraju strogo da se poštuju. Recimo, dešava se, ako ste gledali, košarkaš lupa loptu, vodi u jednom momentu i izgubi. Da. Nije on nju izgubio zato što on je udario kako treba, nego on ima mehaniku u ruci i lopta oskače i kad naiđe na deo dvorane gde nije adekvatno urađena, ona ne oskoči pod njegovu ruku i padne dole. I on izgubi loptu. A to ne smije se dešava. Ili recimo, ima jedno prosto jednostavno pravilo, kad vi uđete u dvoranu i stanete na pod i stavite loptu 60 cm ispred vaših nogu, lopta mora da vam dođe na vrhove prstiju. Ako lopta ne dođe na vrhove vašeg prstiju, nešto znači da dvorana ne može da prođe. To je, eto, uđite negdje u dvorane, pa to proverite. Da. Pošto, evo, Đorđe i ja smo radili u objektima koji su sportske dvorane, pa smo onako dosta i to i gledali. Da, Đorđe je skidao parket na Zlatiboru. Na Zlatiboru je bila posle tog jedna situacija gdje je parket pukao pod težinom igrača. Duše, bio je pad u pitanju i jedan od najtežih igrača je to bio. A to je takozvano kidanje, recimo ispod koša. Da. Dešava se da padne u vrlo malim razmacima 3-4 igrača i onda taj pot se kida. To su velike težine, to su teškaši ljudi, 100 kila. Padne jedan, padne drugi, on slomi pod, lomi ga. Ali on mora biti tako elastično napravljen, tako koncepcija njegova mora biti da ona izdrži velika kidanja.
E, u tome je cela suština stvari da se to napravi kako treba. Znači, oskok lopte mora da bude tačan koliko treba, elastičnost mora da bude tačna i otpor na klizanje, kidanje, i to mora da postoje. Ali to je tako jednostavno proveriti i like, da vi otidite pa stavite loptu 60 cm od vaših nogu, ako ne dođe do vaših nogu, ne može da prođe dvorana, ona nije nema sertifikat FIBE. A jesi prati ove situacije, dvorane su multifunkcionalne, sve, 90%, da. I ove u Bolonji sigurno se koristi za neke stvari, još za koncerte i tako dalje. Ma koriste se za ono što nisu predviđene. Da. Oni kažu onaj patinađa, figurativni patinađa, ono sa klizaljkama, oni kao rošule klizaljke. I oni imaju neke piruete tu isitati, to sam isto morao da crtam po tim dvoranama. I to je ubitačno za dvorane isto. U nekim situacijama se taj parket skida, tako se pravi, je li tako? Pa ima montažni i onaj koji se ne skida. Koji se pokriva. A ima onaj koji je montažno-demontažni. Imate onaj koji je spakovan u tablama, pa čak što ja sam imao prilike u Grčkoj za olimpijadu, recimo za onaj spoljni teren, radili smo taj hidraulični. On ima creva dole ispod hidraulična. I on se zategne sa strajevima, bude ravan ko staklo. A kad se skida, otpusti se me hidraulika i mehanički svaka tabla se digne, spakuje kamion i vozi se dalje. A radio si za olimpijske igre? Pa to je bilo samo neko forsiranje, pošto oni su neku halu napravili, pa nije bila prošla, pa onda to je na brzinu urađeno da se napolju napravi teren, i mi smo došli iz Italije, doletili avionom i ispakovali taj teren. Tako smo i jednom prilikom u Bustrsiciju, mislim da je bila neka utakmica, odbojka je bilo u pitanju, nije košarka, odbojka. Oni tamo, Pala Maja se zove, ta njihova dvorana čuvena. Tamo smo isto radili. A kako funkcioniš ova, recimo, u Bostonu i u Los Angelesu, u dvoranama koji imaju hokejaške utakmice? I recimo dan za danom se igra hokej pa košarka. Pa oni imaju slojeve koje skinu pa onda vrate te slojeve nazad. Imaju sada specijalni materijali, recimo, koji prekriju parket. Da. Kompletno. I, ja mislim da oni ovdje skidaju recimo, parket, kako sam vidio po njim snimcima. Pa i kažem, ako je montaž, on se lako skine. Da. Vrlo brzo skine. Možda cijelu dvoranu demontirati u roku 2-3 sata. A da, jel ispod toga led stoji? Ili ne, on se naknadno pravi. Da, to. On se sa gasom, dovodi se gas koji se ispusta pod pritiskom, stvara se led. Jasno, tečni azot ili tako nešto. Ne ulazimo u to. On se vrlo brzo napravi, jedna i druga varijanta je moguća. Imate recimo u Kovilovu, mi smo imali slučaj kad je bio svjetski kup u tom gađanju, mi smo nije napravili strelište. Ulaze ljudi, žene sa štiklama, ali ima ono nešto kao legu kockice, one što se slažu. Ima jedna specijalna masa koja to časkom se samo naređa, postavi, može tank da prolazi. Ali je bitna podkonstrukcija da može da izdrži to opterećenje. To je vrlo bitno. Ako ona, nekad, ja sam vodio recimo kod nas borbu, kod nas mi smo broj jedan nacija u Evropi po deci spustenih topala. Ravnih tabana. Tako je. A to se upravo dešava zbog fiskulturnih sala. Jer deca u uzrastu, kad su u osnovnim školama, oni dobijaju na kilaži i na visini. I to pogotovo ova generacija, kako je zovu Galafax, ona brzo raste, brzo dobija na količini. I stopala dole, ona ne mogu da izdrže to opterećenje, zato što deca, to su tvrde dvorane. I oni kad skaču, on se sve više i više spusta. Posle više ne može da ga vrate. Posebno ima pravilo za dvorane gde se obavljaju dečije. Fizička. A posebno je za profesionalce. Dugači su parametri za profesionalce, a dugači su za decu. Za decu mora da bude veća elastičnost. Ima parametar propisan. I kad sam ja dolazio u Beogradu, ja sam tražio u ministarstvu da promeni kako pišu tendere za sportske dvorane.
Pogotovo za školske. To je bilo nešto staro na neke perforirane grediće, mislim, nema veze s vezom. Nisu, niko to nije teo niko da me sluša. Ostalo je tako, do skora je to primenjivano po školama i po, to apsolutno nema nikakve veze, to je staro od pre 50-60 godina, mislim, više je korišćeno za profesionalce nego za decu. Da, masa škola ima još uvek gde deca treniraju u školi, parke zalepljene na podlugu. Da. Ili na te gredice koje uopšte nemaju nikakvu elastičnost za decu. Šta se dešava? Oni kad rastu, dobiju na kilaži, na težini, imali su nekada 3 puta ili 4 puta sedmično fizičko vaspitanje, po sat vremena oni skaču, igraju i to se dešava. Ili tu imaju neke treninge. Ja. Ali kažem, sve dečije ustanove gde se obavlja fizičko vaspitanje moraju, tu su rigoroznije mere nego za profesionalce. Da, tako mora bi da se da poštuje. Upravo iz tih razloga. Jer vi možda uništite nekom sportisti karijeru zbog toga. Just. Budućem, da kažem, sportista. Da mu upropastite zdravlje, što je zapravo najbitnije. Milane, kako pričamo, nekako se sve više tema otvara, ali moramo u nekom momentu stati. Pa da ostavimo neke stvari, mi tu uvek kažemo i za neko novo gostovanje, Bože zdravlja, da ponovimo, sigurno ima neke stvari koje nismo ispričali i što se tiče vaših poslova i što se tiče planinarenja. Tako da, evo, meni ovo vreme proletelo, nadam će... I meni. Pa eto, ja kažem, s moje strane, što se tiče, ja bih voleo da se to malo više zaživi ovde kod nas na Zlatibor. Mi imamo i uslove, imamo tu, blizu nam je Ovčar Kablar, tu se onako, ima dobrih litica za penjanje, Prijepolje i tako dalje, i tako dalje. Tu našu decu treba više malo okretati ka prirodi, ka sportu i zavoleće oni to, samo im treba ta prva spinta, da kažem, prva, da ih malo poguramo, da oni pravi, osete to i preneti im na pravi način, naravno. Pitanje koje mi uvek postavljamo za kraj, to je šta je tvoje najveće dostignuće u životu? Pa, od svega sad ovoga izdvojiti nešto. Pa šta ja znam, meni su uvek bilo bitno deca. Da, deca su moja krenula, ćerka mi je doktorirala u Japanu, otišla onako sama, da kažem, u Japan, sve je završila, izborila se i s nekim stvarima vrlo nezgodnim i tako, to su neka, da kažem, ono, ovo sve drugo je nekako, šta ja znam, prolazno i sve je išlo nekim putem, ne kažem, jednostavno sreće. Koliko ti je taj porodični život trpeo zbog tog odsustva, što razbog dosta, rada? Dosta, mada ja sam se uvijek trudio da sa moje strane dam koliko god mogu da dam, ali ne možete vi osjećstvo i osjećstvo, kako kažu, daleko od ljudi, daleko od srca, to je tako. Međutim, kažem, trudio sam se koliko god sam mogu da to održim nekako u tom krugu porodice i da vodim računa i o deci i on, uvijek sam im govorio, moja iskustva nisu upotrebljiva, moja iskustva nisu prenosiva. Moj život je moja galerija slika. U nju možete da uđete kad god želite i možete da izaberete slike. A ja se nadam i računam na vaš um i na vašu inteligenciju da ćete znati i umeti da odaberete ne kič, nego prave stvari. A vi kad ulazite često u galeriju slika i kada nema veze ako niste tu studirali, niste učili i tako dalje, ali vi ćete ulazeći u galerije, postati, vidjet ćete vi, prepoznat ćete vi prave stvari, vi samo treba da idete u galeriju. I ljudi kažu, ja imam to iskustvo, ja kod mene je to tako, ja kažem, to iskustvo nije prenosivo, to nije primenjivo u njihovom slučaju. Ja kažem, ja računam na vašu inteligenciju i na vaš um, da ćete vi sami umeti da prepoznate, da se izborite i sami da stvarate vaše iskustva. To je vrlo bitno. Moja, u vašem slučaju, nisu primenjiva. Velika je razlika. Tako da, ja sam nekako u Italiji isto to, fundament svega u životu je porodica. Apsolutno svega. Italijani, ceo njihov biznis, sve njihovo bogatstvo, oni su 6. ekonomska sila,
ali on se isključivo zasniva samo na porodičnom biznisu. Porodica je fundament svega, to je koren, iz toga raste sve što živi, što se mrda, pomera, stvara i tako dalje. To je vrlo bitna stvar, to sam video koliko, recimo, oni su narod koji ima ogromnu istoriju, a nisu bolesni od istorije, ne boluju njome. Mi imamo istoriju, ali mi bolujemo istoriju. Oni su veliki tradicionalisti, kao i Japanci. Isto. U Japanu neverovatno tradicijama, a otišli su 100 godina ispred cele, ne nas, nego ispred Evrope. Ali se drže toga, drže porodicu, drže tradiciju, drže te neke vrednosti koje su vrlo bitne. Ništa se to kod njih ne menja. A pogledajte kod nas. Telefon, nova komunikativna revolucija. Baš smo sedeli sinoć u nekom društvu i pričamo, ja kažem, pa mi smo srećni možda što smo živjeli u ovom vremenu i ovom periodu. Ko zna šta će biti u budućnosti. Ali opet kažem, to je neki naš parametar merenja. Ko zna kakvi će njihovi parametri biti. Šta čovjek radi ceo život? Ceo život pravi parametar poređenja. Bogati ste onoliko koliko imate parametara poređenja. Vi ne znate da li je ovo tvrdo ili mekano dok ga ne pitane. I ne znate kako će ovo, da li je ovo slatko ili slano dok ga ne probate. A kad vi imate taj parametar poređenja, vi znate, jel? Tako isto i u životu. Sad oni to sa tim rade fantastično, mi u to ne možemo da uđemo. U njihove glave, mi imamo nešto drugo. Ali nekako se to suzilo na... Nema te žive komunikacije, da. Nema taj odnos međuljudski, nije to više isto, to se sad svodi na tu komunikativnu novu revoluciju koja je nama totalno nepoznata, ne znam, možda je to dobro. Ja da, kažem, dobro, ja kažem, ćemo, to ćemo tek vidjeti. Ja kažem mom zetu, ja ću mom unuku da kupim odmah sad jedan drončina velika. Pa šta ćemo to? Pa da vozi bre, on će za 20 godina voziti dronove. On neće voziti automobile, on će drombre da vozi, sad ga treba odmah učiti za dron. A on kaže, deda, ne sikiraj se, vidi, znam bre, sad ću da ga vozim odmah. Jasno. Eto, tako. Milane, hvala ti i Bože zdravlja, se vidimo ponovo i uživaj na rudinama. Vrlo rado, bit ću gost kad me pozovete. Zlatiborski podcast.